Ja nam se si dobro, čekaj, stani gde ćeš, pre podne, po podne, ujutru, uveče, drži, prži, pre nego što počnete, bilo što radite, obavezno, protrite ruke više puta, da se sva energija sjuri u ruke, zemljače, pozdrav za našu državu, lepo mjera, da god si, čuvaj se zemljače, ej zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levu, molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TASFD, ako vam treba trener šaha, pripremu za partiju, savjet, slobodno me kontaktirajte na tasfd.net.hotmail.com. Čekaj, stani, što ima to cokova? Pivo! Nemojte mi zameriti, promukao sam malo, znaš, drži, prži, gore, dole. Malo ćemo da igramo na chess.com jednom, možda, ajde, dva sata. I ona bežanija preko Ibarske zemljače. HOS 00312 me zaprati. Hvala ti puno, druže, molim te, podeli svima. Nemo što više ljudi vidi, čuje, dođi na moje kanale da napravimo saradnju, da se družimo, poznamo. Također bi želeo se svima zahvalim što dolazite na moj kanal, pratite moje kanale, gledate moje klipove na YouTube-u, da su donirali novac i tako dalje i tako dalje. Hvala vam puno svima za sve i na svemu. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš i samo ovako. Dimba, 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 dimba. Gde si, Dragutin? Dobar dan, dobro jutro, dobro večer, kako si što radiš? Zavisi kog dela grada, znaš, države dolaziš i tako dalje. Kako si što radiš, danas je dobro? Čekaj, stane malo da vidimo. Neke pozicije prepodne, neke pozicije popodne, neke pozicije ujutru. Jedno, čekaj, stani, 100 sklikova, 100 čučnjeva, 200 zgibova, 500 propadanja. Ja sam skrenuo zemljač. Ajmo malo da, koliko mu kokice. Ajmo malo da, koliko mu kokice. Opa, prvo po muško GM, welcome to stream sir, good game sir, ajde malo da vidimo kako GM igra neke pozicije, dobra skandinavska odbrana, Terry vozi dalje, da vidimo šta gospodine velemajstore, vidimo kako gospodin velemajstore igra neke pozicije, dobro, drži prži tamo vamo, klasična na pozicija, dobro, H3, F3, rolovano, rokada, F4, dobro, SG3, tako dalje, znači kažemo jednaka pozicija. Dođi mi, velemajstore, čekaj stani, G4, SG3, F4, pojede LF4, pojede LF4, moj ide Milanči, nosim sva sa sobom, moj ide prijatelj Milanči, nosim sva sa sobom, čekaj stani, dolaze nam bolji dani, dođi mi, velemajstore, ću da ja vodim ovog velemajstora na more, a brate, vi slažete sa mnom ovdje, ću ovog velemajstora da vodim na more, velemajstore, velemajstore, gde si velemajstore, čekaj stani, drži vodu, eti. Čekaj stani, dođi mi velemajstore, čekaj stani da dodam za prijatelja, napravimo saradnju, družimo se, popijemo pivo, kokice, kokice, i tako dalje. Ovo je samo ume da se dere, gde si sunce li ti poljubim, ja umem da se derem, meni da li biš uplati, jeli zemljače? Čekaj stani, stani mala ti, ja ću te na more voditi, ajde išo dakle, gde si, šceh rumin, kako si što radiš? Dobroveče pesmo, zapevaj se sada, pesma koja ljude traži. Dobroveče, kako si to, gde si, deki, to što ti poljubim? Idemo, naravno, gde si, kako si to radiš? Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čuti! Nemoj da skidem kajiš. Ne, čuti se, kaže, kad uđe u cajtnot. Čuti se, kaže, druže moj, kad uđe zemljak u cajtnot. Tad mora da mu kažeš, čuti! Razumeš? Kad uđe zemljak u cajtnot, onda ide čuti. Ovako možeš G5, oćeš kafu i tako dalje. Čuti! Znači napunjene paprike, zemljače, gde si jed? Vidi ovo, brate mila, ovaj zemljak se mene ne boji, trebalo bi velemajstore da me se bojiš, prepodne. Ovo je stvarno se ne boji, brate. Konje 4, LF4, FF4, GF4, HG4, drži, pa prži, pa vrati se, neno, vrati, mami, tati, čekaj, stani da se prepakujem preko Ibarske na rolovano, ili preko Bežanije na pivo, čekaj, stani tu pa B4, a? Ako pojede tu, pojede, siđem do reke. Može, sviđa mi se. Ni pet, ni šest, odmah GM. Pa, brate, tako je mi sreće. Tako je mi sreće, da ja vodim ove velemajstore na more. Tako je, grči se, grčić, grčko. To volim kod velemajstora, odmah se grče. To volim kod velemajstora, odmah se grče. Odmah se grče naši velemajstori. Vidi ovo, brate, mene, ovaj se zemljak mene ne boji. Trebalo bi zemljače, da se bojiš zemljače. Jedi, jedi, nema si gledanje, gde si se ovo, mi kako si strajiš, dobro veče, dobro došao zemljače, čekaj, mora stavim na gomelu, izvinijete, gde si bre, dobro veče svima, koliko god vas ima, hvala Bogu, ima vas gomela, brate, hvala Bogu, ima vas, ja ću da otkucam kartu, nemoj ništa da kucaš dok ti ja ne kažem,
To sam ti više stotina puta prepodne rekao. Ali sam ti, nisam pričao o tome. Ili prijatelju, ti ja nisam pričao o tome. Velemajstore, ćeš remi, velemajstore, ćeš remi, velemajstore. Nećeš remi, velemajstore. Hoćeš remi, velemajstore. Vidi, uzem mi velemajstor mog pijunca, uzem moj velemajstor. Doći mi velemajstore, vidi, preti ovaj. Alo, zemljače, ja sam tu koji vodi ljude na more. Gde si, Dragutine? Sad čekaj da pita babu je ti. Nisi mi rekao, pa nisi mi rekao nikad, zemljače, šta ti nisam rekao? Nikad nikom nisam rekao da bi te iz vojske čekao. Šta je ovo, sunce ti poljubim, velemajstore? Čekaj, C4 u tikvu je ti. Čekaj, C4 u tikvu, dama da je 3 dene, au šta uradi dene, sunce ti poljubim, šta uradi od buradi. Au, brate, ne obraćam pažnje, šta je ovo danas? Sunce ti poljubim dene, šta je ovo danas je? Dobro, pojedem, pojedem. Ne li sam ti pričao ja prijatelju o Gricku i Micku? Da li sam ti prijatelju pričao ja o Gricku i Micku? 2-4, 5, 2-4. Kako se ovo desilo da imam pešaka manje, eti? Alo, ljudi, gde je meni uzao pešaka? Stoji i drži vodu, eti. Ćutim! Ćutim! Moram da ga odvedem na more. Gdje je 4 u tikvu, ako ima crnog lovca? Sve je na belo. Dobro, ćutim! Vidi ovo, pobedi me velemajstore, ti. Dobi me velemajstore, pobedi me velemajstore. Kako me pobedi velemajstore, nisam vidio, ti. Ma nisam vidio, ti. Čekaj, stani, nisam vidio, ti. Dobi me čovek, lako me dobi čovek. Sunce ti poljubim, Novosadsko. Dobi me čovek, lako me dobi čovek. Lako me dobi čovek. E, moj denet. E, moj denet. Good game, sir, good game. Gde sam dao pešaka, ti? Bravo. Gde sam dao pešaka, ti? Da, D3 sam dao pešak. Zašto C4 DNA? Remi pozicija. E, moj DNA, remi pozicija. Dobro, tere vozi dalje, jednu partiju, GM odigri pobegne. E, moj GM, znaš si spao. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Jednu zemljač odigraš i pobegneš. Dobro, E4, C5, skakač, F3, E6, Paulsen. Sicilijanska odbrana, varijanta Paulsena. Čekaj, stani, no, dolaze nam bolji dani. Dobro, LB4. Ćao se ti igra isto, to je nevjerovatno, brat. Ovi ljudi su definitivno nevjerovatni, brat. Pazi, ovi ljudi su definitivno nevjerovatni, brat. Ceo svet igra isto, sve igraju isto, brat. Pa zemlja će promeni negde. Promeni, ne mi duđiš u svesku. Yellow man mi je 200 bits. Hvala ti puno, zemlja će na tome. Šta god to bilo, nemoj da mi zameriš. Pivo! Vidi ovo, brate, milijeti. Jedi, zemljače, nemoj da si gledan, zemljače. Ljudi nemaju svoje sisteme, pa sve isto. Pa ja ti o tome pričam 20 godina. Sve isto igraju, brate, sve isto. Drži, prži, vrti levo, vrti desno. Svi igraju isto, razumeš? Hoće LB7 da me matira, sunce ti poljubim. Demontažno, montažno. Čekaj, F3, konje 4. Možda F3 da mu udarim žvaku. Možda dama je 2, pa F3, a? Možda dama je 2, mi se sviđa, mi se dama je 2, eti. Pa, brate, svi igraju isto. Znači, nevjerovatni ljudi, brate. Svi drnde isto. Svi jedan, desna poteza. Vrti levo, vrti desno. Svi igraju isto. Znači, verujte mi, ovo nema nigde, brate. A što ima to cokova? Pivo! Opasan. Pa, brate, vidi za čovjek koliko kokice pre podne. On je veliki kokičar. Nisam već ne pričao tome, eti. 2-4-5. Pa, dobro, jednaka pozicija. Tako je, prijatelju. Tako je. Samo šak daje. Vidi ovo. Prebacivanje preko Ibrske na rolona. Prijatelju, gdje ćeš ti s damom kako te Bog dao, dao me Bog, na SF5. Vidi ovo, brate mili. Ove zemljakovice, ajde išu odatle, eti. Ove zemljak se mene ne boji. Trebalo bi, prijatelju, se bojiš SF5, visi baba tebi i meni gore dole. Grčića Milenka, prepodne. SF5 i G4, punjena paprika. Koliko ja vidim SF5 i G4, ovdje će da bude punjene paprike. Tamo, pa vamo, pa drži, pa prži. Ne vidim, učoraveo sam, zemljače. Ćao ti! Vidi ovo, brate mili, eti. Ovi zemljak se stvarno ne boji, brate. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Zemaljsko. G4, dama H3, pomerim topa, vamo, vrati se, ne, aj malo da ga čačkam, malo, pomalo, ti mi uze srce. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Čekaj, stani, malo, ovi mi pravi neki probleme, izvini. Moram malo da, znaš, ono, da ga odvedem na more. Ili imam pravo ja fide majstori, tre majstori, vele majstori, da vodim na more. Vidi ovo, napade me čovjek, sunce ti poljubim, jeti. Ljudi, daj da zovite mi Neymare. Napade me čovjek, iz čiste mire me napade čovjek. Tamo pa vamo pa da se prepakujemo namo.
vidi ovo kad moram da odigram sunce, ti poljubim na što mi pozicija liči, tu pa tamo, pa drži vodu ovamo, pa se vratimo namo i tako dalje. Naravno, prijatelju, čak i stegne da se prepakujem. Ne možeš me vređati, gospodine, za početak, Cyper 58, čisto malo više, znaš, ono, komentarišem, takav sam, kakav sam, i to je to. Znači, nemojte me samo vređati, gospodine, jer može metla da radi, da se složimo, razumeš? Samo metla može da radi mnogo brzo, razumeš? Znači, čime je neko vređa, odmah može metla da padne, razumeš, znaš? Znači, samo nemojte to dozvoliti da padne metla i to je to. Radit će metla sistem, znači, veruj mi, kad pađu se ti deki kaže, metla će da radi, nije vređenje, go pitam, pa ja ti lepo kažem, ja ne pijem, ja izvini, ovo je voda, zemljače, voda, vidiš, voda, pivo, vidi ovo, brate mili, što uradi ovo od buradi, što radi ovaj zemljak, sunce ti poljubim, a što ima to slatkog, cipiripi, što ima to slatkog, SK3SG5, au, brate mili, čekaj, stani, moram ovo, ovde sam slabiji, priznaj mi to mnogo. Ovdje sam slabiji to dosta, ali dobro, šta reći, nije ni prvi put, ni zadnji put da stojim vrlo loše, pazi. I to ne malo loše, nego mnogo loše. Dobro, ovog moram, teo nekte ovog moram da pojedem ovog. Pazi, teo nekte ovog moram da pojedem. Izgubljena mi pozicija. Ne malo, ali do daske izgubljena pozicija. Strašno. Dobro, si DMS SG5 i na poziciju, i na vreme će čovjek da me dobije. E, moj DNA-t. Ali dobro. Šta reći, znaš kako se kaže, teraj vozi dalje. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje. Vidi ovo što čovjek radi, brate moj rođeni. Čovjek se definitivno ne boji, brate mene. Gde si, Veljko? Kako si, što radiš? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobroveče. Dobro, došao na stream. Čekaj, stani, imam i malo pravi probleme, iskreno ti kažem. Malo mi Zemljak pravi probleme. Izvini, malo mi Zemljaković pravi probleme ovdje. Moram da se prepakujem preko Ibrske na rolovano, vidite. Vidi ovo, brate mili, ovaj Zemljak se stvarno ne boji, brate. Ovaj Zemljaković se vidi ovo što nađe Zemljak, brate. Vidi što nađe Zemljak. Pojedem, nemam ništa. Ma, možda sviraš, Zemljače. Možeš samo da sviraš. I najveće jedno da odigra da pobegne, pa to smo se složili, vidite. To smo se složili da će jedno da odigra i da pobegne, vidite. Nisam očekivao da će da mi da revanš. Visim tamo, visim vamo, izgubljena pozicija za sve pare. Good game, ajmo dalje, good game, sljedeći. Gde si Matt, pozdrav, kako si, štreš? Ajmo sljedeći, naravno, odigraš jedno i pobegneš, brate. Znači, nevjerovatno, brate. Ovo možete samo da vidite kod mene na kanalu. Odigraš jedno i pobegneš, brate. Opet ti je, to vam neću da igram iz principa, zato što si jedno odigra i pobegao, brate. Iz principa neću s tobom da igram. Ume samo da se dere, gde se lorciste? Welcome to stream, sir, good game, sir. Znači, odigra jedno i pobegne. Kakav ti to način? Izvini, treba mi za novine, kakav ti to način? Kakav ti to način da odigraš jednu partiju i da pobegneš? Vidi ovo, sunce ti poljubi. Dobro, Karakan, može, pojedem, još 6 G8, može. Jednaka pozicija. Dobro, Tare, vozi dalje. Nimo šta ćeš to igra. Karakan, varijanta izmene. Može da vam bešo, sviđa mi se da vam bešo, da promenimo celo tablet. I na LC7 B5. A, ima i toga, znači. Ima i toga, dobro, čekaj, stani, drži vodu, et. Čekaj, stani, drži vodu, et. Pa dobro, koliko ćemo kokića ovdje, još 200 poteza. Šta mi, izvini, žedan sam. Napade me čovjek i čista mira, vidite. SD7, ja promjenimo prijatelju celu tablu. Ili mogu da pojedim jedan pa SD7? Mogu da pojedim jednom, vidite, i onda SD7, sviđa mi se. Da si moja devojčica, žive lebi ko kraljica. Da si moja devojčica, pazi. Čekaj. Čekaj da vidim kako dišeš, treba mi za novine. Dođi kod dekija, Zemljače. Neće tebi deki ništa, veruj mi. Dođi kod dekija, Zemljače. U, napali me, sunce ti poljubim, ne mogu im ništa, 200 poteza. Deki, danas sam jeo grčki i micka, pa ja ti lepo kažem, grčki i micka je vrhunski. Pazi da ti kažem, grčki i micka je vrhunski. Čekaj, pojedem ovog ovde. Vidi ovo, brate, vidi ovo. E, sad si punjena paprika ovde, visiš ovde. Sad, prijatelju, visiš ovde, vidite. Dođi kod dekije, pazi. Čist kvalitet manje, ali visi ko luster u radnji. A, dobro, čekaj, stajem da ga dodam za prijatelja. Možda napravimo saradnju, vidite. Visiš tu, prijatelju, pretim dame G4, dame F3, sve for za Juve, samo sruši tu kantu. Kante, naravno, LD6,
Kralj je 7, Top Gear 8, neka ideja. Nemo kako diš čovjek. Dođi, dođi, da ti uzme meru. Veruj, veruj meni, starom je Schneideru. Znači, LD6, Kralj je 7 i Top Gear 8. Ako stignem da se prepakujem, stajat ću dobro, pazi. Dobro. Ajme da vidimo što se dešava. Vidi ovo, brate, mili čovjek. Se mene ne boji. Remi, zemljače, do Remija, sine, ima da igraš 200 poteza. Zemljače moj, novosadski. Vidi ovo, brate, mili. Pojede mi velika, brate. Pojede mi velika. Čak i pojede mi velika, eti. Čak i prijatelju, mogu top C8 i top C4. Mogu top C8 i top C4 da srušiš to odmah, brate. Razmišljam, šta odigrati pre podne, eti. Čak i šta ne sviđa mi se ovo, hoću LD6. Hoću LD6, vidim kako dišiš. Vidiš šta uze čovjek, brate. Vidiš šta uze čovjek, sunce ti poljubim. Tu i pobjegnem vamo, a? Tu i pobjegnem vamo, ili ovdje, ajde ovdje, hoću LD6, hoću LD6, demontažno-montažni radovi, hoću LD6, demontažno-montažni radovi, ovo se mene ne boji, brate. Pa dobro, ima pravo čovjek da igra 200 poteza, vidimo kako ti dišeš ovdje, čekaj, stani polako, zanima me kako dišeš ovdje, čekaj, stani da protvrljam ruke malo, pa dobro, 2, 4, 6, 2, 4, 5, vidi ovo, brate, mini, ovaj zemljak stvarno se ne boji. Prijatelju, što si ti vidio na top C8 i top C3 s iđenjem do reke? Dama G7, LD6 F4 si vidio. LD6 F4 si vidio. Dobro, što si vidio na tremi za novine? Čukaj, LD6 i Kralj E7. LD6 i Kralj E7. Demontažno montažni radovi. Pa naravno, brate. Čekaj da vidim šta hoće čovjek od mene, brate. Vidi ovo, brate mi. E šak ti je sunce, ti poljubim. E šak ti je sunce, ti poljubim. Dim, gde ćeš? Tremi za novine mi trebaju ti. Treba mi neko ko ide peške. Vidi ovo, brate mili. A ovdje još jedan, nikom ništa. A ovdje još jedan, nikom ništa. A ovdje još jedan, nikom ništa. Ovi se mene ne boji, brate. Dobro, a je prvi potez odigraj pretim top G8. U lepa, brate. U lepa je. U lepa je. Da si moja devojčica, živela bi ko kraljica. Zeni, te promukao sam, ne mogu baš. Boli me, baš grlo onako, malo više boli. Vidi ovo, brate, moj rođeni, eti. Čemu se ove nada, Zemljaković? Kakav crni remi, brate. Kakav crni remi na pora se spremije. Kakav crni remi na pora se spremije, eti. Prijatelju, kakav crni remi na pora se spremije, eti. Ko da ti da remi u montažnom, demontažnim pozicijama? Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Ko da ti da remi u montažnom, demontažnim pozicijama? Good game, sir. Tere, vozi dalje, eti. Kakav remi, prijatelju. I naravno, igraš jednu partiju i pobjegneš. To je ovdje najnormalnije, eti. To je ovdje najnormalnije. Da odigri ljudi jednu partiju da pobjegne. Pa čemu to? Odigri jednu i pobjegne, brate. Znači, nevjerovatno, brate. Ovo, možete samo da vidite. Piše da je ta se. Gde si, Josip Kusak? Dobro večer, kako si zdraviš? Znači, nevjerovatno ljudi igri ovaj jednu partiju pobjegne, brate. Ne, ovo je nevjerovatno. Majke mi, nevjerovatno. Čekaj, stani. Kako si zdravite? Nadam se si dobro. Čekaj, stani. Gde ćeš? Nije puku internet. Jeste tu ljudi? U čemu se radi? Pivo! Nema nikog, da li je moguće da niko neće da igra sa mnom? Još kad dođe FM, kraj imena, brate. Pa, gde si zemljače, kako si? PKS 734, dobro večer. Nadam se si dobro. Neće niko da igra s tobom, pa niko neće da igra, evo vidiš, brate. Tu smo, hvala puno. Hvala puno svima na podršci, hvala puno svima za sve i na svemu. Nemojte mi zamjeriti, baš ako sam, da, malo sam promukao. Opet ti, eti. Pa ti si odigrao jednu partiju i pobjegao. Neću da igram s tobom, brate. E da vidiš kako je sad, na što to liči, eti. Mnogo su uplašili, pa dobro. Dima i Luka, eti. Dobro večer, druže, dobro ošto na stream, eti. Čak i stani da vidim kako se kokaju kokice ovde. Holandska odbrana, dobro. Da vidimo kako čovjek igra. Dobro, varijanta sa CD, ED, dobro. Okej, dobro. Idemo u SF3, SF5. Prost kako ću čovjek, sviđi mi se. Pojedem. Čekaj, stani. Čekaj, stani, pojedem i ovog. Dobro, SD7, hoću skakač E5. Ne. Upoznat ćemo čoveka, pa nije problem, što da ne. Upoznat ćemo čoveka, ali tako, tako je ti. Upoznat ćemo čoveka, je ti. Pa ovamo, Dejane, sunce ti poljubim, onamo, Dejane, sunce li ti poljubim, suncokrtavsko. Što je ovo, D4 punjena paprika, odmah D4 punjena paprika, odmah preda, brati. A ima šaha, dobro, to si vidio, dobro. Da, još nije se odigra, već je izgubio, eti. Pa kako zemljak da izgubi? Čak i stani drži vodu, eti.
Čak i stani drži vodu, dobro. D4, pojedem, celo tablo da račistim gužvojte. Možda da, možda i ne. Pazi G5, vrate. Pazi G5, odigram. Sunce ti poljevim G5, ali to bi mene srušilo, ne njega. Dobro, ajde drži vodu, ajde. Izvini, ajde drži vodu, ajde. Dobro, ajde drži vodu i s ove strane. Ajde drži vodu, ma drži vodu, ajde. Pa da, ajde drži vodu dok majstori odu, ajde. Naravno da hoćeš da menjaš, naravno da neću da menjam, ajde. Naravno, druže, da ti hoćeš da menjaš, naravno da ja neću da menjam, ajde. Čekaj, moram da se grčim, ne vredi, ovdje sam slabiji. Priznajem da sam ovdje ne malo slabiji, malo više, dobro, teraj vozi dalje, ajde. Ovdje sam mnogo slabiji, ne malo, nego mnogo. Šta je ovdje, će baš da puca, brate. Ovdje će prijatelju baš da puca. Pa dobro, neka puca, šta radim. Pazi, ovdje će da puca za sve pare i da puca. I ovdje sam izgubljen, priznajem, ovdje sam ne slabiji, nego izgubljen za sve pare, brate. Naravno da imaš sve prijatelje, nemam ništa. I to smo se složili, ajde. I to smo se ti ja složili. H5. Moram H5 da me ne ubije odmah, brate. Moram H5 da me ne ubije. Sad mora G5. Malo si ustro motku, pa da, brate. Pa malo, brate. Pa malo sam ustro motku, malo više, ali dobro, ja... Znaš što je problem kod mene? Ja bar priznajem, razumeš? Ja bar priznajem, kažem, ustro sam motku i to je to, razumeš? Pazi da ti kažem, ja bar priznajem, kažem, ustro sam motku, znači slabiji sam i naš. I to je to, brate. A imaš ljudi koji neće da priznaju, to je velika razlika, razumeš? Vidi ovo, brate, mili. Dobro, drži vodu dok majstori odujete. Drži vodu dok majstori odujete. Drži vodu dok majstori odujete. Vidi, napade me čovjek, iz čista mira me čovjek napade. Iz čista mira me čovjek napade. Dobro, drži vodu, šta radim ti? O, dobro, šta da radim, drži vodu opet. Opet drži vodu, levo, drži vodu, desno. I uvek nešto drži vodu, brate. H5. Čekaj, stani tamo, čekaj, stani ovamo. Čekaj, stani gore, čekaj, stani dole. Dobro, drži vodu. Čekaj, stani, drži vodu, ete. Čekaj, stani, drži vodu, izgubljena mi je pozicija, priznajem. Uzeo si trofej, gde si, Mare Pazova, kako si stojiš? Izgubljena mi je pozicija, to priznajem i to je to, brate. I to baš izgubljena pozicija. Ovo, brate, sam mu loš odigrao. Good game, sir, good game. Ovo sam baš loš odigrao, svaka čast. Svaka čast, bravo, zemljače. Dobro? Svaka ti čast, zemljače. Ovo sam odigrao toliko loše da ovo strašno, brate. Jednostavno nisam imao šansu. Kako se ovo desilo? Kako učiš otvaranje? Pa analize, pa varijante, pa chess base, pa gde si Milan? Milan 00220, kako si središ? Kako učim? Pa sve preko knjiga, sve preko sveske, sve preko chess base-a. Kroz gledaš, analiziraš, igraš i tako dalje i tako dalje. Pojedem jednom. Pojedem jednom. Dobro, rolovano. A zatvaranja? Pa isto tako. Isto tako kako učiš otvaranje, tako učiš i zatvaranje. E5 pojede, LB5 i visi dole negdje. Visiš ti, prijatelju moj. Čekaj, stani se pomerim iz maske. Čekaj, stani se pomerim iz maske za početak. Deki, ponudi mu saradnju. Gde si, ne jedi, nemoj da si gledan. Kako si, šta radiš? Pa naravno moram da mu ponudim u saradnju, što da ne, brati. Što da ne, uvek. Uvek treba ljudima ponuditi saradnju. E5, D5. To ti ideja. G4 pojedi H5, ali G4 pojedi H5. On će tamo, ja ću vamo, pa da vidimo. Znaš kako se kaže? Ima da puca. Pivo! To smo se, prijatelju, složili. To smo se, prijatelju, složili. Dobro, drži vodu dok majstori odu. Pojedem jednom. Pojedem još jednom. Sam izgubljen odmah, a? Da li sam izgubljen odmah? Slabi sam ovdje. Šta se ovo dešava, ljudi, danas? Šta se ovo dešava, sunce ti poljubim? Šta se ovo dešava? Pojedem. Hajde, ništa, idi svojim putem. Hajde, Dejan, idi svojim putem. Dobro, pojedem i ovog. Ne znam ovo šta se dešava, vrti. Ne znam ovo šta se dešava, da mogu dobijem partiju šaha, sunce ti poljubim, za 2 sata strema. Preti tamo H6, H7, H8. Čekaj, pojedem ja jednom. Ovdje se jede kol na slavi, brate. Dama D5, LC4, tamo, vamo, drži, prži, gore, dole, ali tako? Čekaj, top H2 ima E4, dama D2, dama F2, konj E6, LC4. Šta je ovo, kako se ovo desilo, brate moj rođeni? Nevjerovatno, brate. Ne razumijem kako se ovo desilo. Mora prvo kolo da se poboljšaju performanse. Ne znam što se dešava, stvarno ne znam. Igra me je normalnije, brate, stojim loše svaku, brate.
ovo nešto nije u redu, pivo tu, tamo, tu pa vamo, tu, tamo, tu pa vamo, izgubljena mi je pozicija, glatno izgubljena pozicija, nevjerovatno, brate, ovo je stvarno nevjerovatno kako loše stojim, brate, ovako dugo nisam stajao loše, priznajem, to moram da priznam, ovako dugo loše nisam stajao, brate, e, moj DNA, te. Dobro, drži vodu, ajte. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, ajte. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, brate. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Visi mi mat, visi mi brat od tetke. Visi mi mrat, visi mi brat od tetke, dobro? Moram da se grčim, ne vredi, brate. Napali me sunce, ti poljubim ko Nemci četiri si neke. Koje beše bilo? Zaboravio sam. Koje godine beše bilo da su nas napali ovi i oni, ajte. Koje godine je bilo da su nas napali ovi i oni? Koje godine je to bilo, zaboravio sam. Čekaj, stavim da mudrim bananu. Stojiš na tankom ledu, ne daj se. Pa dobro, vidiš da sam punjena paprika. Ali nešto je problem kod mene, ja bar priznajem kad stojim loše, brate. Ja bar priznajem, brate. Kažem, loši sam i šta sad, brate. Sad idemo dalje, idemo za Novi Sad. Pa dobro, šta sad? Tražio si sve, sve sam ti dala, tebi reći ne, nikad nisi znala, prepodne. Vidiš da sam u problemu, brate. Vidiš, prijatelji, da sam u problemu i to. Velikom problemu, sunce ti poljubim da sam u velikom problemu. Stojim loše, to je to već 15 plata za 20 stojim loše. Nešto nije u redu. Umoran sam, umorno je srce moje, umorno, prepodne. Če ovo se nešto čudno dešava, majke mi moje rođene, bez zezanja. Jer se šalim, zezam, ali ovde sam punjena paprika.com, pazi. Pazi da ti kažem iskreno, prijatelju, ovde sam punjena paprika.com. Lepo ide mi ovog, brate. I stani pojede mi ovog, brate. Pa ti dokazuj prijatelju do sutra, brate. Visi cela tabla, sunce ti poljubim, brate. Tako je, naravno neću da ti uzmem tog. Naravno, brate. Da me ne bi matilo, zemljač. Zemljače moj. Jesi da vidim da će sad šak da daš. Sad me zanima da vidim da će sad šak da mi daš. Treba mi neko ko ide prepodne. Biće bolje, pa naravno će bude bolje. 45, 46, 47. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Gde ćeš sunce ti, Novosadsko? Gde ćeš sunce ti poljubim? Da li je moguće da nemam mate da mu dam ovde, brate? Vidi poziciju, sunce ti poljubim. Šta je ovo, brate, mili? Da li je ovo realna priča da nemam gde šak da mu dam, brate? Da li je ovo realna priča da nemam gde šak da mu dam, brate? A u prijatelji, šta ti vidiš što ja ne vidim, brate? A još jedan ti odavde, eti. A još jedan ti odavde, eti. A još jedan ti odavde, eti. Gde ćeš, bre? Pojedem to sve očistije. Dobro, čekaj, stani se pomerim. Čekaj, stani se pomerim. Dobro, drži vodu dok majstori odu. Šta ti je, prijatelj? Pojedem ovog? Dobro. Gde ćeš, bre? Gde ćeš, bre? Ideš tamo. Ideš tamo, ideš vamo. Nevjerovatno što mi ljudi dobijaju, brate. Ovo je nevjerovatno što mi ljudi rade, brate. Ovo je nevjerovatno što mi ljudi rade, brate. Nevjerovatno, i na poziciji, na vreme, brate, na sve me lik dobio, brate. Nevjerovatno, brate. Pala mi je, good game, brate. Nevjerovatno, brate, good game, good game. I odigraš dve i pobegneš, brate. Strašno, strašno. Good game, good game. Good game. Devet, Kelner Panić. Dobro večer, kako se trojiš? Dobro večer, stream. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Znači, nevjerovatno, brate, ljudi odigraju dve partije i pobegnu, brate. Oooo, ja ne znam šta zašavati. Nije pre bilo ovako, možda i jeste. Ali zaboravio sam, ostario sam, definitivno ostario. Gde si, Domi, kako se trojiš? Dobro večer, dobro večer, stream. You are the boss. Ne, ja sam samo običan čovjek koji koka kokice. Samo običan čovjek koji koka kokice. Vidi ovo, brate. Čovjek me napada iz čista mira. Dobro, C5, top C8. Vidi ovo, pojedem jednom. Jedi dene, nemoj da si gladan. Hoćeš tamo, hoćeš vam, hoćeš gore, hoćeš dole. Če tu da žrtvoj, ma žrtvoj, sve me brigajte. Ma žrtvoj, do sutra ako hoćeš. Hoćeš stvarno da žrtvoj kako je krenuo, brate. Ovo je zemlja kako je krenuo, stvarno će da žrtvoj, brate. Ovo je zemlja kako je krenuo, stvarno će da žrtvoj. Nek žrtvoj, brate, što? Ma, celu tablu, visi na C4 za početak. Možda SC5, SD3, možda. Dobro, čekaj, stani, išao odatle. To smo se složili, moram da ga sklonim odatle.
stvarno se zemljak ne boji, trebalo bi zemljače da me se bojiš, prepodne, vidi ovo, brate mili, ja ne znam šta se ovo dešava večeras, nešto se čudno dešava, ne mogu partiju dobijem za 40 minuta streamati. Do you speak Russian? No, only Serbian and bad English, sorry. Vidi ovo, brate mili, razvuci pitu, Dene, razvuci pitu, Dene. Tamo, vamo, drži, tamo, pa dobro, brate, možda jednaka pozicija. Možda jednaka pozicija pre podne, možda jednaka pozicija po podne. Dobro, drži vodu. Ok, thank you very much for support. Thank you very much for all. Cheers. Please share my channel. Please share. Pratim LD4, top, Dama C4 ili LA7 pa LB8. Možda da se prepakujem preko Iberske magistrale. Može, i to se desi. I share you channel king. Thank you very much for support. Thank you very much for all. Čekaj, stani, dolaze nam bolji dani. Grčkoj, Mickoj, tamo i vamo. Čekaj, stani da hoću da se prepakujem preko Iberske magistrale. Jedna ideja, druga ideja, skakar C5. Napali me, sunčni poljim. But they don't speak Serbian, that's why they cannot watch. K, Wes, me zapratio. Hvala ti puno, zemljače. Do neba ti hvala. Thank you very much for follow. When... Čekaj, pojedem ovog, izvini. Čekaj, pojedem ovog. I stane me gomelo, može, može. Pozdrav, neki, gde si sunuti poljem, gde si baba roga? Dobro večer, kako si istraviš? Dobro došli na stream. Znači, gomila.com, brate. Znači, ovde će da puca, koliko vidim, za sve pare će da puca ovde. Čekaj, stani da se prepakujem preko Iberske magistrale na rolovanoj. Čekaj, stani da se prepakujem preko SK5, S... Što nisam SD5 odigraviti? Da mi je znati što ne odigram ja SD5. Da mi je znati, Dene, zašto ne odigram SD5. Nije mi jasno. Deki, danas ih mnogo vodi na more. Svaka ti čast. Svaka ti čast, brati. Svaka ti čast. Tako je. Treba sve da ih vodiš na more, brati. Tako je, brati, mili. Sve ih odvedi na more, brati. Pa dobro, imam tu i tu. Možda da se prepakujem, brati. Možda da se prepakujem. Znači to, to i visit će tu u nekom trenutku. A ovaj samo čeka da se otvori. Pa dobro. Možda je jednaka pozicija. Možda sam malo bolji, ali, znaš, tu negde da kažeš. Evo vidiš što uradi čovjek, brati. Evo vidiš što uradi čovjek. Iz čista mira što uradi čovjek, brati. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, brati. Ovi se zemljak mene ne boji, brati. Gde ovi ljudi nalaze ove ideje, brate mene? A to ti ideja. Konj E6, F6, dama G6. Strašno što nalaze ovi ljudi, brate mene. Ovo je strašno što nalaze ovi ljudi. Ovo je strašno što nalaze ovi ljudi. Samo malo, šta je ovo, sunce ti poljubim, šta je ovo, sunce ti poljubim. E5, SF5. I visim tamo, visim vamo. SF6, visim i na D5, ovde će baš da puca. Ovde nešto nije u redu, ovde sunce ti poljubim. Ovde nešto nije u redu, moram se grči. Sa 200 na 250, svaka ti čast, zemljače. Svaka ti čast, bravo, zemljače, svaka ti čast. Da, da, deki, u poslednje vreme sam u dobroj formi, mora da igramo. Pa može, naravno ću da igramo, ja sam uvek za bio i uvek ću da igramo, naravno. Uvek ćemo da igramo, druže moje, naravno, eti. Naravno da ćemo uvek da igramo, ja sam uvek za, znaš da uvek ja volim challenge, izazov i tako dalje, eti. Naravno, samo malo da se račisti gužbu, što kaže, pa može da igramo do jutra. Šta je ovo, deki, ne možeš da dobiješ partiju šaha večeras? Ne mogu, brate, ne znam šta se dešava. Najiskrenije, ne mogu da dobijem partiju šaha večeras. Skakač DN, skakač C3 DN, skakač C3 DN, sunce ti poljubim DN. Dobro, čak i stani polako, brate. Slaba forma, brate. Pa, ne znam, brate, veruj mi, šta je slabo, ali nešto je slabo, brzi. Nešto je slabo. Pazi da ti kažem iskreno, nešto je slabo. Što znaš ako pojedem ovog? Što si ti, prijatelji, vidio ako pojedem ovog? Pretim dole, pretim dole. Drži vodu. Možda nije moje veče. Možda si, e, to si upravo. Možda, prijatelji moji, nije moje veče. Vidi ovo, brate, ovdje se jede ko na slavi, brate. Ovdje se vidi ovo, raspadi mi se pozicija, brate. Au, brate, meni, šta je ovo? Gde, nemam gde da stanem, brate, vidi ovo, brate. Au, brate, meni. Nevjerovatno što mi ljudi radi, brate. Nevjerovatno, brate. Nevjerovatno, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, brate. Good game, sir, good game, brate. Mnogo se opustio od kad si postao FN. Ne, Remeć, izvini, nisam se opustio,
Znači, nevjerovatno, brate, šta mi se dešava večeras. Good game, sir, good game. Naravno, igra jednu partiju. Da, igra jednu partiju, pobegne. Pali Need for Speed. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Pali Need for Speed, da. To si upravo, pali Need for Speed, je. Pazi, to uvek, dobro, pali Need for Speed, brate, to si upravo, pali Need for Speed, je. Nisi pipno futbol 200 poteza. Pa nisam, brate. Šta ti kažem, vidiš da imam određenih problema, brate. Vidiš, zemljače moji dobri, da ja imam određenih problema, eto. Pa što ja opet stream, ranije počeo, dobro večer. Gde si zemljače, kako si, šta radiš? Dobro došao na stream, 10 bal pole. Vidiš da mi ljudi prave probleme, ubiše me, sunce ti poljubim, ništa im ne mogu, eto. Čekaj, stani ja se prepakujem, eto. Čekaj, stani ja se prepakujem. Dobro, čekaj, stani, drži vodu. Opet to, eto, vidi, hoće čovjek da menja, eto. Prijatelju. Čekaj, stani, ovog neću da menjam, ovaj mi treba, ovog neću da menjam. Pa gde tog da promenim, eti? Pa gde tog prijatelja da promenim? Gde sad tog da promenim, eti? Pa čime da igram onda, eti? I C4, D5, C4, D5. Ti prijatelju... Čekaj, stani, prvo da ga zakucam, eti. Čekaj, stani, prvo da ga zakucam, čisto da mi ne pobegne sa lopate. Večeras možda si... Pa ne znam, to je njihov problem šta radi. Ja to neću da ulazim, niti me zanima, iskreno da ti kažem. Ko šta radi, zašto radi, eti? Ali dobro, znaš kako se kaže, teraj vozi dalje. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, eti. Možeš, može, sad će oni da vrište. Pa naravno da će svi da vrište, eti. Naravno, druže, da će svi da vrište. I ja budem dovatio, to će da puce. Naravno, čovek igra u mestu. 200 poteza zemljak igra u mestu. Čekaj, stani, hoću to P1, da se prepakujem preko Ibarski. Čekaj, stani, vidim, žedan sam, treba mi pivo. Sa idejom skakačke 4. Vozi Miško belu limuzinu, možeš, može, sad će mi da vrište. Pa mogu, naravno mogu. Ideja mi je skakačke 4. Tu da se prepakujem nekako ako mogu. Dobro. Čekaj, stani da se prepakujem. Čekaj, stani da se prepakujem. Dobro, pojedem. I dama je 2, pojedem celu tablu. Da zamen igramo završnicu. Hajde, prijatelji, igramo završnicu. Ja sam za završnicu, vidite. Ja sam uvijek bio prijatelj moj za završnice. To mi uvijek nekako prijelo, eti. Vidi ovo, čovek se mene ne boji. Čekaj, stani, ovo, vrati se, neno, vrati, eti. Hoće se igrati još barem 200 poteza, pas. Još barem 200 poteza, eti. Tako je, prijatelju, to volim da vidim. Grčiće Milenka prepodne, eti. To volim da vidim. Grčiće Milenka, visiš tu, prijatelju. Vozi Miško, C5 i srušiš to odmah, tako. C5 i srušiš to odmah, eti. Odmah srušiš. Bez prava na tužbu, žalbu, molbu i tako dalje. Dobro? Ovoj zemljak se definitivno ne boji, eti. Ovoj zemljaković se definitivno ne boji. Čekaj, stani da zadržim vodu, što se kaže, eti. Čekaj, stani da zadržim vodu. Oće tamo, oće vamo. Čekaj, stani, moram da držim vodu, da mu ne dozvolim to. Čekaj, stani, moram da držim vodu, eti. Pa ne, visi mi na D4, mi visi. Izvini, visi mi na D4, to ne smijem da odigram tek tako. Ne smijem to, druže, da odigram tek tako. Čekaj, stani da, znaš, aktivacija kralja u završnicama. Aktivacija kralja u završnicama. Čekaj, stani da se prepakujem. Čekaj, stani da se, dobro, pojedem ovde. Čekaj, stani da se prepakujem. Izvini, čekaj, stani da se prepakujem. Čekaj, stani da se prepakujem. Skakač E2, skakač F4. Skakač E2, skakač F4, skakač E3, može. Držim vodu dok majstori odu. Čekaj, stani, hoću skakač D3 da promenim što više figura. Hoću skakač tamo, pa hoću skakač ovamo, eti. Pa dobro, skakač D3. Ajde promenimo celo tablo, prijatelja. Ajde promenimo celo tablo, eti. Napade me zemljak, sunce, eti, poljubim. Napade me zemljak. Dobro, drži vodu dok majstori odu, eti. Dobro, tamo pa ovamo. E šak ti je, prijatelja. E šak ti je, prijatelja. Dobro, nije ti ništa. A zašto ne Dejan LC7? Zašto ne Dejan LC7? Sunce ti poljubim, zašto ne LC7? Ajde, drži vodu, možda vremi. Gde si je? Welcome to stream, sir. Calm down, mate. Što znači to nisam... Gde si, mišljam se u CS, kako si što radiš? Dobro, pa LC7 i pojedem celo tablet. E, moj DNA. LC7 i pojedem celo tablet. Ne može spreći da puče na B6, puče na 5. Good game, sir. Good game, mate. Arabian Psycho. Calm down. Welcome to stream, sir. Good game, sir. E, moj DNA, to si upravo. Pazi, nešto se dešava, nešto se stvarno dešava, eti. Au, brate, čekaj, stane, protrljam. Moram da protrljam, vredi. Moram da protrljam malo. Moram da protrljam malo. Moram malo da protrljam, eto.
Udahni duboko, vidiš da te hoću, najljepše se stvari dešavaju noću, ko se s nama druži, živ, moje duži. Hvala ljudi, šta se dešava, ali ima tamo nekog na četu, pivo, da, nema nikog, good game, good game, good game. Čekaj, stani da vidim, neko mi je nešto pustio, dobro, hvala ti puno za njače, može, tere, vozi dalje. Ne, ne, nešto mi je miran čet. Opa, welcome to stream, sir, good game, sir, zašto mi ne da, brati? Vidi ovo što mi radi ovaj Českom, brati, vidi što mi radi. Abort, ajde, abort. No, zašto mi ne da? Nešto se ovdje dešava, brati, nešto zabagovalo ovo čudo, brati. Nešto zabagovalo ovo čudo, ne znam koje, nešto se dešava, brati. Čik, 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 podi, šta mi treba, šta mi godi, čekaj, stani, gde ćeš, i tako dalje, i tako dalje. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTChess, na Twitchu, TasevD. Donevam hvala svima za sve, na svemu, podelite moje kanale, da me što više ljudi čuje, vidi, i tako dalje, da upozna, da upoznam ja njih, da napravimo saradnju, da se družimo, i tako dalje, i tako bliže, zemljače. Deki, ovo po meni najbolje vreme za stream. 8, 9, 10, tako. Tako negdje uveče, baš uveče. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, stani malo, malo tamo, malo vamo, eto. Čekaj, stani malo tamo, malo vamo, eto. Dobro. Aljehinova odbrana. E5, skakaš D5. D4, D6. Kada ćeš na 2700? Neću skoro. To je sigurno da neću skoro. Vidiš da se mučim i na 600 se mučim, a ne na 700. Na 700. Ja do 600 treba, znaš, prvo do 600 da izdržim. A na 700, sinu, pfff. Na 700, brate, mili, treba da igraš godinama da bi došao do 700, pazi. Moram da častim, deki, bio si upravo u zocenu pozicije. Dobro večer, GM Nesto Čes. Dobro večer, druže moj, dobrodošao na stream. Pa ne, samo nisam upravo, samo sam bio realan. Hvala ti puno na svemu. Nije problem, ja ću platim pivo, uvek i za uvek. Ti znaš mene, uvek, ja sam tu da platimo pivo jedno, dva, tri, pet. Nije to, da, nije to problem, jeti. Nije to problem, moj Nestore, gde si Nestore, kako si Nestore, deki još nisi igra si Cilijenko, moj ima dana prijatelj, igrat ćemo, baci tu kantu zemljače, good game sir, vidi ovo brati, punjenapaprika.com brati, prijatelj, u čemu si ti ovdje najdaš, da padne plafon brati, ovdje plafon će jedino da padne brati, ovdje će prijatelj jedino plafon da padne, gde si giga 93, dobro večer, kako si što radiš, nadam se si dobro, pazi čovjek igra sa čistim pešakom manje igra je ti. Svako večer, moram si Cilijenku na 2700. Moram ja neke druge stvari za 2700, druže. Druže moj, ja moram neke druge stvari za 2700. Moram naš malo da odvedem ljude na more, da im kupim kokice, kokice! Vidiš što radi zemljaki. Ovaj zemljak će da bude punjena paprika za sve pare. Čemu se ovaj nadaje? Gde si? Dobroveče, Siniša Petrović. Kako si, što radiš? Nadam se si dobro. Čekaj, stani, gde ćeš i tako dalje. Ne znam čemu se nada ovaj zemljaki. Ne znam stvarno čemu se nada ovaj zemljak. Ja ne znam čemu se nada. Pojedem ovdje jednom. Gric, gric! Gricko i micko. Ne znam da sam ja pričao za gricki za micka. A ovdje drži vodu dok majstori odu. Mogu tu. Mogu tu. Mogu tamo. Ajde, više što, prijatelj. Ja ne znam čemu se ovaj nada. Dva lovca, milojica, top, ovaj, onaj. Pa dobro. Vidi ovo, brate, milo. Češ prijatelj da žrtveš ti to možda, a? Treba mi za novine. Češ ti tu prijatelj da mi žrtveš. Ma, žrtvoj, baš me briga. Visiš na D4. De, otkad te sretoh, ja nema mira. Puno je miran čat, to mi se ne sviđa. Mora čat da mi bude živ, uvijek da bude šala, zdezanje, druženje, kokanje, kokica, prepodne i tako dalje. Nešto je baš miran čat. Danas sam da. Pa to ti jao, pa to ti kažem, gričko je vrhunska grickalica, što se kaže. Gričko ti je vrhunska grickalica. Čekaj. Čekaj, stani na gomilu, ti. Čekaj, stani da stanem na gomilu, zemljače. Gomila.com. Vidi, ovo, ovi se ne boji, brati. Pojedem tamo, pa pojedem celu tablu. Sunce ti poljubim ili ne. Ili da držim vodu. Oće tamo, oće vamo. Oće zemlja gore, oće dole. Ajde se pomerim, ti. Protrlji za svaki slučaj ko zatreba. Evo, trljam, evo, trljam. Čekaj, stani, evo, trljam. Vidi, ovo, brate, mili. Čovjek me napade, brate, moj rođeni, ti. Čovjek se mene ne boji. Trebalo bi, prijatelji, da me se bojiš. Čak isto nije ome ovdje. Sicilijenka? Pa ne, o tom potom. Čak i stanije, pojedem ovog. Deki, bio si upravo za gricki za micka. Pa nisam upravo, šta sam to rekao, sunce ti poljubim. Šta sam to rekao za gricki za micka, eti. Samo mi reci, druže, šta sam to rekao za gricki za micka, eti. Vidi ovo, eti.
Tako je, prijatelju, good game, predaj, gde sada predaš, jete? Pa gde sada predaš, sunce ti poljubim, gde sada predaš? I naravno, odigra jednu partiju čovjek i pobegne. E, moj zemljač, ko ti dade titulu? Ko ti dade titulu, jete? Sicilijanka na title Tuesday, pa da, to će da se igra, to budite sigurni, samo da se utrteriše titula. Da, da, vidio sam, ispalo dana, vidio sam. Kako se zovem, moramo svaki title Tuesday, da, igramo i da streamujemo, naravno, to bez pogovora, pazi. To bez pogovora. Znači svaki title Tuesday, to, znači utorak uveče, 7 uveče, zakucano, title Tuesday i to je to. Tu nema mrdanja, pazi. Tu nema mrdanja, pazi. Dođi mi, velemajstore, intermajstore, videmajstore i tako dalje. Čekaj, stani, da ćeš polako. Čekaj, stani, da ćeš polako i tako dalje. I sad, nema nikog, brate. Šta je ovo večeras, ljudi? Šta je ovo, sunce ti poljubi? Onda će da puca, pazi. Čekaj, stani. Znači, još jedno. Čekaj, stani, još jedno. Čekaj, stani, čuti, čuti. Znači, mnogo ljudi me pitalo, kažeš, pomozi nam, pa ovamo čuti. Znači, čuti, čuti je kad uđemo u cajtnot, a sve ovako, sve vreme, možda pričate, analizirate, to je totalno nebitno, to smo se složili. Nema nikog, si otišao na more. Jack Catron, dobro večer, dobro došao na stream, kako si što radiš? Čekaj, stani, žedan sam, brate, čekaj, stani, žedan sam. Mali je žedan. Čekaj, stani, mali je žedan. I šta, nema nikog, brate. Pivo, da li je moguće da ovo nema nikog, brate? Ovo se, ne znam o čemu se radi, jete. Raja iz kraja, jete. Ne znam, nisam razumio to, ali ovo nema da treba zelje. Svi te po virus, svi te se boje. Gde si? Velkom do stream, Sahara na čas, da, sunce ti poljubim. Gde si, jete? Retrometrni Sahara na čas, ugrela ti se pivo. Ma, nije sunce ti poljubim. Vidi ovo, neće niko da igra sa mnom. Stavaj mi, ljudi, hoću da igram. Hajde da bacimo neku particu, zemljač. Hajde da bacimo neku particu, zemljač. Vidio ovo, neće niko da igra, brate. Evo ga, et. Ma, čaraj, vozi dalje, brate. Good game, sir. Welcome to stream, sir. Dobro, je 4G6, drži, prži. Dobro, čekaj, stani, dobro, skakač G6. Gde su ljudi, niko neće da igra? Ne znam šta se dešava, pazi. Pazi, iskreno ti kažem, ne znam šta se dešava. Evo, vidiš, dolaze ljudi, dolaze, ima ljudi. Pa saznali si posto, pa malo se boje. Pa i treba da se boje. Veri mi, treba da se boje. Kad ja dohvatim to puca, zemljače. Vidi, ovo, brate, mene, jete. Pojedem jednom, jete. Ajde, gladan sam. Ajde, pojedem još jednom, brate. Vidi, ovo, sunce ti poljubim. Šta je ovo, brate? Vidi, ovo, brate, mene, napravi čovek, sam sebi slabost napravi čovek u sekundi, brate. Strašno, brate. Pa dobro, prijatelj, ako ti tako kažeš. Pa dobro, prijatelj, ako ti tako kažeš. I G4 išao odatle, brate. I G4 išao odatle, jete. Čekaj, stani, ja se prepakujem, izvini, jete. Čekaj, stani, visiš ko luster tu. Samo kažem, nemoj poslije da bude den je ovakav, den je onakav. Znaš da ljudi pričaju, jete. Takođe LC4, jete. Takođe LB5. Dobro, samo kažem. Vidi ovo, brate, mene. Čekaj, stani, gričko i micko. Čekaj, stani, gričko i micko. Ako skakaš G4, lova s D3. Dođi ko dekija, neće tebi dekije ništa, prepodne. Naravno, pretim tu da pojedem. Čuti, kolonela 1. Dobro večer, kako si štraviš? Čekaj, stani, dolaze nam bolji dani. Uvi se zemljak ne boji, brati. Gomila.com, dobro? Znači, naravno, da se ideja mi je da se prepakujem preko Ibarske magistrale na rolovano. Naravno, to smo se složili, jete. Otkad te sretoh, vidi ovo, gricko i micko. Prijatelju si, ti čuo za gricko i za micka? Nije čuo za gricke za micka. Stani, pojedem jednom, jete. Čekaj, stani, pojedem jednom. Čekaj, stani, razvuci pitu, jete. Čekaj, stani, dolaze nam bolji dani. Preti LH6. Preti LH6. Preti LH6, Zemljaković. Zemljaković, preti LH6, mora se pomerim, jete. E, moj DN iz one pozicije, vidiš što sam ja ušao. Gde stojim, blagorečeno. Pa dobro, ima ovog Čičaglišića. Ima ovog Čičaglišića, pazi, ima ovog Čičaglišića. Možda mogu da zamutim vodu, pazi. Možda mogu da zamutim vodu, jete. Dobro, vrati se, Neno, vrati, mami i tati, jete. Pa šta da radim ja? Volela sam oči zelene. Hoćiš da remi, prijatelju? Prijatelju, ćeš da remi? Remi, na pora se spremi. Tako je, prijatelju, good game. Remi, lako remi, brate. Ma lako remi. Vidi ovo, brate, mili, čovjek se ne boji. Čekaj, stani da se prepakujem mnogo brzo, jete. Čekaj, stani da se ja prepakujem. Aj, izvini, hoću D6 da mudarim bananame na Franklina, jete. Dobro, drži vodu. I rolovano, znači, kraljeva indijska odbrana, varijanta 4 pešaka. Vidi ovo, brate, ovo će da puca, sunce ti poljubim. Nećeš valjda prijatelju Benoni, jete. Prijatelju, nećeš valjda u Benoni, jete.
Pa gde u Benoni da uđeš, sunce ti poljubim ja. Vidi ovo, brate, meni. Ovo se zemljak ne boje. Prijatelju, sad si našao da sviraš. F6 i srušiš tu kantu, brate. Ovo je strašno, brate. Ovo je strašno što vi ljudi rade, brate. Ili dama A5, ili dama B6. Joj, kako beše, brate, mili. Kako beše linija, eto. Ajde dama B6. Pa, šta, ne znam u čemu se radi ovde, eto. Stvarno ne znam o čemu se radi. Pazi, ovdje mogu da pojedem za početak. Pazi, ovdje samo gricku i micku za početak. Vidi, ovdje visi, sunce ti poljubim, ovdje cela tabla visi. Pojedem tu, skakače 4. Ovdje, pojedem. Šta ti vidiš što ja ne vidim? Ajde vidimo, ajde saznamo, brate. Treba mi za novine. Pojedem sa topom. Pojedem sa lovcem. Ne vidim, stvarno ne vidim, brate. Stvarno sam očoraveo, brate. Znaš kako oni kaže, očoraveo sam. Čote, stvarno sam učoraveo, ne vidim, brate. Ovo stvarno ne vidim, pazi kad ne vidim, bez zezanja, brate. Visi baba, vidi ovo, brate, mili, ovaj zemljak se ne boji, brate. Pojedem tu i visiš ko punjena paprika, zemljače. Ovo, brate, mili, ovdje će da puca za sve pare, će da puca, brate. Ovo stvarno čovjek je definitivno neuništiv, brate. Ujedi, dene, nemoj da si gladan. Čote! Jedi dene, nemoj da si gladan. Vidi ovo, brate, mili, čovjek me se mene ne boji, brate. Mi će da izađe na vrata, sunce ti poljubim. Koliko ja vidim, ove će Zemljaković da izađe na vrata. Šta je ovo, brate, mili? Kako se ovo, šta se ovo desilo? L6, pojedem i D7. I pojedem na C3. Valjda mogu da držim vodu. Pazi, valjda mogu da držim vodu. Valjda, brate. Valjda mogu da držim vodu, pa visi cijela tabla, brad. Ovo nije Benoni, ljudi, ovo je visi baba, prepodne. Vidi ovo sunce ti poljubim, šta ovaj zemljak nađi. Pojedem i ovoga, ti dokazuj, brati. Dobro, i pojedem sa pešakom, i kad pojedeš ovde, pojedem tu. Pojedem sa pešakom. Ubacotka je mogla, pa nisam vidio, pa šapni mi, sunce ti poljubim. Rekao sam ti 100 puta, šapni mi. 100 puta sam ti govorio, šapni mi. Vidi ovo, 2, 4, 6, 2, 3, imam 3 pešaka više. Čemu si ti nadaš, prijatelj? Treba si možda LD4. E, sad mi kažeš, brate, sad je prošlo. Prekasno si u moj život došla. Idu trojice i milojice, sruši to, brate. Ma idu trojice i milojice, sruši to, zemljač. Imaš kilo pešaka. Pa naravno imam, brate. Dođi kod neki, jete. Punjene paprike. Volimo punjene paprike. I odošli svi na vrata. Trojica i milojica, brate. Ma trojica i milojica. Prijatelju. Ma sad su četvorica i milojica. Dođi kod neke na punjene paprike. Odošli svi na vrata. Vrata. Mi volimo velika vrata. Ajde, struši tu kantu. Lepa. Šta kažeš? Baci tu kantu. Tako je, prijatelju. Sve promeni. E, sad uzmi pa igraj kolo. Tako je. Ma ide Milanče, prijatelju, i nosi psa sa sobom. Ode Milanče, prijatelju. Vidi ovo, i se mene ne boji zemljak. Čekaj da te ja zacementiram jedno demontažno-montažni radovi prepodne. Demontažno-montažni radovi. Čemu se nada ovi, brate? Prijatelju, čemu se bez mene nadaš? Ne, čekaj stani da ti udarim bananu. Čekaj stani da mu udarim jednu našinu bananamena Franklina. Čisto da mi ne pobegne sa lopate. Također pratim ovo. Dobro? I E4, E3, E2, odošli svi na vrat. Ovo, brate, mili, težak čovjek za saradnju. Ide Milanče i nosi psa sa sobom, moji Milane. U, kako lepa partijica. Joj, Bože, kako lepa partijica. Ma idu dvojica, prijatelju. I E2 i Milojica. Ajmo. Sruši to, zemljače. Nemoj da srušiš slučajno. Slučajno nemoj da predaš. Slučajno, pazi. Nemoj da skidam kajš. Točka teke napunjene paprike. Pivo! Ne znam se da je najavrni. Deki, sutra dolazim kod tebe, eti. Pa naravno će dođeš kod mene. Idemo na pivo. Naravno će dođeš kod mene, eti. Vidi ovo, brate, milije. Čekaj, stani i drži vodu, eti. Deki, sutra dolazim kod tebe. Treba da dođeš. Da popijemo pivo. To veliko pivo. 2 litra. 3, 5, 4. Ćao te. Kante, navali narode na kante. Zemljače, je lepa, brate. Good game, sir. Prvi čovjek za večeras, za sat vremena streama koji odigra više od jedne partije. Čekaj, stani, ovo moram da pokažem. Nemoj da mi zameriš, moram da objasnim ljudima
kako treba da igraju neke pozicije prepodne. Znači, kraljeva indika, varijanta 4 pešaka, sad smo prešli u Benoni, Gricko i Micko, čovjek je žrtvo jednog pešaka, čekaj, znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, dobro, popravo namještam, jedan manje. Dobro, idemo dalje, dvojca manje, trojca manje, trojca i milojca, piši tamo, trojca i milojca, i strušiš to, brate, lako. Idemo dalje, good game, sir, idemo dalje, brate, ulepa, brate, ulepa. Svako koju izgubim i koju pobedim partiju, uvek lepa, good game, sir, i to je to. Čak i stani, dećeš i tako dalje. Čak i stani, dolaze nam bolji dani. E tako, moram da protrenem više puta. Dahni duboko, da, uf, lepa, brate, ova je bila lepa, ajmo dalje, ajmo sledeći. Ma malo, malo čovjek, znaš, ono, misli da nisam gladan. Ej, jedi, Dene, nemoj da si gladan. Jedi tamo, jedi vamo, celu tablu strušiš. Pivo! Jedi, celu tablu, brati. Pa ti dokaži, brati. Dokaži mi da si šarmantan. Dođi kod Dekija. Idemo na pivo! Sunce te poljevi, napali me ko Nemci, ko ima neko advokate da me brane. Vidi, ovo opet nema nikog, brati. Opet čekam, brati. Ovdje ima da osedim zemlja, ostariću. Da li je moguće da niko neće da igra sa mnom, brati? Ljudi, daj da pišemo tamo žalbu, daj da pišemo nešto, daj da pišemo nešto, molim vas. Opet neće da igra niko sa mnom, brati. Čekaj, stani, opet mora da uradim refresh, ne vredi, brati. Neće niko da igra sa mnom, brati. Ja ne znam šta zašava, brati. Pazi, formulu sam stavio 50 od moga ratinga, trebalo bi, znaš, da bude koliko toliko okej, pazi. Pozovi... Da, pa dobro, zvaćemo, sve će zovemo, sve zovemo, da vidimo šta, te, kako i s kim. Hajde ljudi, dođite malo da bacimo neku particu. Hajde ljudi, dođite da bacimo neku particu. Opet nema nikog. Šta je to u tvojim venama? Nije puko internet, nije, dobro, ajte. Gledam da nije puko internet, ono sunce limbo, ne. Halo ljudi, šta se dešava? Slobodno, pričajte. Baš mi nešto chat mirem. Welcome to stream, sir, good game, sir. Ovo je četiri utikvojete. I stani E4 u tikvu, C5, sicilijanska odbrana, dobro, imamo kuće Paulsen, može, ili Lasker, sad ću vidim da li će bude Paulsen ili Lasker, na D6 ili F4, ima, dobro, na E5, LG5, znači Lasker, dobro, teorija koliko hoćeš, partija koliko hoćeš, i tako dalje, i tako dalje, et. Vidi ovo, et, ajde da vidimo, nismo igrali odavno, zaboravio sam kako se ovo igra, sunce ti poljubim, evo vidiš, neko uđe u svesku i ja zaboravim, e, moj DNA, et. Čak i stani da im sad će ti igrati. Dobro, C3, C7, skakar C2, dobro. Pa deo laskera, pa deo laskera, to sam ja rekao. Deo laskera je, čak i stani drži vodu. Čak i stani rolovano.com, čak i stani skakar C3, dobro. Da kažem, jednaka pozicija, baš onako jednaka pozicija. Dibidus, dibidus, jednaka pozicija. Vidi ovo, F5 mu ideja. F5 mu ideja. Čak i stani moram da stanem na gomelo, vete. Čak i stani moram da stanem na gomelo. Zašto ti ne daješ džabe, vete? Nemoj DNA da daješ džabe, brate. Nemoj DNA da daješ džabe. Nemoj DNA da daješ džabe. Nemoj DNA da daješ džabe. Punjene paprike. Nemoj DNA da daješ džabe. Nemoj DNA da daješ džabe prepodne. Vidi ovo. Misli, Zemljaković mene ne boje. Čekaj C4 da mu ja udarim bananu jednoj. Čekaj C4 da mu udarim jednu bananu. Bananaman Franklin, mlađi. Vidi ovo, čovjek se ne boji. Čovjek se mene ne boji. Dobro, drži vodu dok majstori odu. Ideja mu je skakač D4, to smo se složili. Čekaj, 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 B3 i na SD4 dama B2, može, sviđa mi se. Dobro, dama B2 drži vodu. Drži vodu dok majstori odu. Ideja mu je skakač C2, da mu izbijem tog. Išao odatle, topa 4, visi na B4 u nekim pozicijama. F5 u tikvu, dobro, Gricko i Micko. E, ne, sad ću ovako da pojedem, izvini prijatelju. Sad imaš belog lovca, sve na crno, si zapamtio Dene, sve na crno. Čekaj, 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 evo me ovde. Ej, evo me, moji stari drugovi i drugarice. Topa 6, visi tu, kao luster u radnji. Vidio, on se mene ne boji, brate. Zemljače, trebalo bi da me se bojiš, hoće dama G5. Hoće top F6 da se prebaci preko Ibrske. Čekaj, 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 F3 da mu udarim bananu jednu. Čekaj, F3 da mu udarim bananu jednu. I SG4, i SG4, da li smem SG4? Da li smem SG4? Što ne bi smeo SG4? Što ne bi smeo i dama D2 da promenimo celu tablu? I dama D2 da promenimo celu tablu? Išao da tlete. I dama D2 da promenim celu tablu? Ako mi dozvoli, naravno. Dobro, malo će da bude ovde. Možda sam pogrešio sa F3, znaš, dao sam mu. Vidi ovo, brate, čovjek pojede iz čiste mira, pojede ovog, brate.
Ma to možda jedeš odmah, brate. To, prijatelju moj, možeš odmah da pojedeš. Šta je ovo, sunce ti poljevim? Top 6, pojede tu. Pojedem i pomerim se. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, jedi. Što sam odigra F3, brate? Zašto si Dene odigra F3? Pa promeni celu tablu i ćao zdravo. E, moj Dene, jedi. Promeni Dene celu tablu i sruši, brate. Celu tablu promeni mi, ostade zver, ostade i ćao zdravo, jedi. Čekaj, samo malo. Drži vodu dok majstori odu. I top F2 predam odmah, tako? I top F2 predam odmah, jedi. Ovo je skandal, brate. Ovo je majki mi skandal, brate. Šta ja ljudima dajem, brate? Brate, promeni celu tablu. Želim da naučim Holanku. Pa dobro, naravno, možete da pogledaš u mom YouTube kanalu. Dame F3, ne mogu da sprečim. Ne mogu da sprečim. Good game. Lepo. Au, brate, promeni celu tablu, brate, mili. Naravno, neki drugi dan. Hvala ti puno. Jedno odigra i pobegnete. Ja ne znam šta se ovo dešavate. Može li deki škotska partija? Ma može, prijatelj, ma sve može ovdje kod mene, sve može. Samo ako bude čovjek ušao, sve može. 10 dolara, ma može sve, zemljače. Ma sve može, naravno. Naravno da sve možete. Kod mene, hvala Bogu, sve može, sve dogovorimo, naravno. Svaka vrsta saradnje, naravno, i tako dalje, i tako dalje. Ja ne znam šta je večeras, brate, igre i ljudi jednu partiju pobegnu, brate. Ma dobro, šta reći, što se kaže? Tere vozi dalje, brate. Znaš kako se kaže? Tere vozi dalje. Nevjerovatno da ljudi igraju jednu partiju da pobegnu. Znači za sat i 15-20 minuta već koliko strima nisam odigrao dve partije, brate. Nevjerovatno. Daj da nađemo nekog čoveka da igramo do jutra, brate mili, meč neki, kao motkom te biju. Pa dobro, šta radiš? Da, jesi li protrlja, evo, jesam. Evo, čekaj, stane se sva energija, šuri ruke. Dušan, 1-1, 0-0, hoće da igra. Zemljače, igrat ćemo neki drugi dan. Opa, welcome to stream, sir. Good game, sir. Čukaj, stani, napali me, eti. E, sad je bolje, eti. Opet sicilijanska odbrana, dobro. Nimo što će zemljak digre, dobro. Dobro, može Rauzer, izvini, mislim sam da nešto drugo digram, ali može Rauzer, dobro, može. Za ne treba energija, pa ne, u ruke da se sjuri, brate. U ruke treba da se sjuri, ne. Razumeš? Vidi ovo, brate, mjeni, šta je ovo, sunce ti poljubim. Što je ovo, ovaj čovjek se mene ne boji, brate mili. Čak i stani polako, eti. Čak i stani polako. Ovo, brate mili, ovdje će da puca sine za sve pare, brate. Ovdje će prijatelji da puca za sve pare, brate. Kad nabodim H6. Ovi se ne boji, brate. Ovi se ne boji. Sunce ti podibim, ovi se ne boji. Pa trebalo bi da se bojiš, eti. Pa trebalo bi da se bojiš i F4 i G4 F5. Ovdje će da puca. Pa konačno jedna, sine, da sam jednak ili malo bolji. Konačno jedna pozicija da sam jednak ili malo bolji. Konačno, eto. Visim tu, visim tamo, visim vamo. Ume samo da se dere, eto. Što bi naš narod, jedina ko okreneš na pačke, sjuri se u mozak. Samo ti izaze, zemljače. Tebe čekam, tebe kad budem dovatio, pa ćeš ti da vidiš. Te ja budem dovatio sa 10 će vapo vamo, pa 15 onamo i tako dalje. Dame G4, top F4, strušim odmah, slavi se. Da li je moguće ovo, brate? Ja ne znam šta se dešava večeras ovo, brate. Ja ne znam ovo šta se dešava, brate. A zašto H6, top H3, top G6? Top H3, top G3, brate. Zašto H6? Vidio, dame G5 i top F4, strušiš odmah, brate. Naravno da čovjek neće, brate. Naravno da čovjek Dobrica Ćosić. Moram da se pomerim, ne vredi. Moram da se pomerim. Slabije mi pozicija. Visi tu. Visim kao luster u radnji, visim. Pa dobro, drži vodu, eti. Nisam kupio mačku, moram da kupim mačku, ne vredi. Ne vredi, druže, moram da kupim mačku. Vidi ovo, brate, raspale mi se pozicije. Ali bukvalno mi se raspale. Da, loša pozicija. Dobro veče, sad uđiš u kuću, sutra se družimo. Hvala ti puno, desi Perlinju 21. Dobro veče, kako si štrajiš? Raspala se pozicija. Raspala mi se pozicija, sunce ti poljubim. Raspala mi se pozicija, ali dobro, nema veze. Nije ni prva, ni zadnja, eti. Nije ni prva ni zadnja koja se raspala. Znaš kako se kaže? Tere vozi dalje. Nije ni prva ni zadnja pozicija koja se raspala. Znaš kako se kaže? Tere vozi dalje. Znači, tere vozi dalje, brate. Nije ni prva ni zadnja pozicija koja se raspala. Ja ne znam šta se dešava, brate. Ovo stvarno, ne znam šta se dešava. Šak ti je prijatelj. Pa pojedem ja nešto, ja sam gladan, valjda.
vidi šta pojede čovek, brate. Vidi šta pojede čovek je. Baci to u kantu i teraj dalje. Aj sad došao sam, mora da se cepao tikvujete. Pa vidiš da imam probleme, vidiš da mi ljudi prave ozbiljne probleme, mi ljudi prave, vidiš ti ovo, eti. Da mi ljudi prave ozbiljne probleme, eti. Pazi, ne bilo kakve, ozbiljne probleme mi ljudi prave, eti. A dobro, staraj, znaš kako se kaže, gde si Hughes? Dobroveče, druže, kako si, što radiš, nadam se si dobro, eti. Moj jedi den, nemoj si gladan, eti. Da, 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 pa vidiš da igram, brate, ali jednostavno, nešto, znaš, nije baš sve najtu, tamo i vamo, nije tu sve tamo i vamo. Pa, dobio plate, ma neko odbio plate, eti. Što se mene tiče, neko odbio plate, eti. Šta da im radim što će oni da mi odbio plate? Čekaj, stani da vidim šta ću prvi potez da odigram, eti. Čekaj, stani da vidim šta ću prvi potez da odigram, eti. A da ne predam odmah, pazi. Pazi, dobro, bitno je samo da odigram prvi potez, eti. Bitno je samo da odigram prvi potez, a odmah da ne predam. I odmah ću da predam. Ne vredi, nešto se dešava, ne vredi, nešto se dešava i to je to. Good game, sir, good game. Podzemne vode, ne znaš šta se dešava, vrti. Ja mislim da nikad, od kad streamujem šah, 8 meseci, ovako loše nisam igrao. Naravno, koliko varijanti ima Sicilingu, možeš i da ih nabrojiš. Mnogo. Mnogo. Najdorf, Paulsen, Sozin, Simagin, Lasker, Zmaj, Scheveningen, Keres... Čekaj, kako se zove Labordone, mnogo ih ima, brate, jedno, bar 10, možda i 15, bar 10, možda i više, brate, možda i više, pazi, možda i više, mora da se kontaktira Alan, ne znam ko je taj, izvini, ne znam, good game, sir, good game, znači jednu partiju odigri i pobegne, e, moj DNA, jednu partiju odigri i pobegne, ja ne znam šta zašao ovo, stvarno ne znam u čemu se radi ovo, eti. Ali dobro, znači kako se kaže, tere vozi dalje, eti. Znači kako se kaže, tere vozi dalje, eti. Pivo, znaš li svaku varijantu sicilijanske obrane? Znam. Znam ono što ja igram. Igram se LE2, igram se LG5, igram se LT4. Igram protiv sicilijanske odbrane. Znači igram protiv sicilijanske odbrane. Ne igram sicilijansku odbranu, nego igram protiv nje. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, stani, moram da se prepakujem. Čekaj, stani. Pa valjda sam za ovo vreme, koliko sam u šahu, valjda neke stvari naučio. Dobro, sistemi, burge, hoćemo kraljevu. Kraljevu nismo igrali odavno. Dobro, može. Dobro, sve stoji. Sad idem skakati C5. Čekaj, H6 išao odatle. Čekaj, B6, idem skakati C5. Dobro, skakati C5. Daj, odvedi ovog u bioskop. Pa kako, prijatelji, da ga odvedem u bioskop? Vidiš da ljudi mene vode sa idejom F5. Jesi razmišljati da igraš neke turnire na Chess.com-u? Jesam, jesam. Da, da, naravno ću da igramo. Igrat ćemo, čak i stani ovo da ga zakucam. Čak i stani ovo da ga zakucam. Čak i stani, eti. Ovo će baš da bude lepo, eti. Pa nekako, pa kako, prijatelji, da ga odvedem? Daj, predloži mi kako da ga odvedem, eti. I sad ovo ispade čista kraljeva indika. Top F7, LF8, SF6 i G4. On će tamo, ja ću vamo i to je to, eti. Da, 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 igrat ću sve turnire na Chess.com-u, samo da utefterišem titolu, znaš. Čekaj, top F7 i LF8, top F7 i LF8. Pojedem ovde. Pojedem ovde. Pojedem tamo, pojedem vamo. Hoće C6. Hoće zemljak C6. Možda mogu dama E8. Možda mogu dama F8. Hoće C6. Imam SC5. Može, imam SC5. Zacementirana pozicija. Pa dobro, šta ti kažem. Cementažno-montažni radovi, šta ti kažem. Vrti levo, vrti desno. Čekaj, stani da ga ne previdim. Čekaj, stani samo da ga ne previdim. Dobro, pojedem i ovog. Visi na E5, vidi ovo, brate. Da li je ovo moguće, brate? Da li je moguće da mi se dešava ovo? Ne smije da uzme LG7 puče dama na sred table, brate. Ne smije da uzme zemljak puče dama na sred table, brate. Ali LC4 slabije sam mnogo. D6, LC4 slabije mi pozicija. Znači nisam smelao da mu dozvolim, treba sam pomerim damu i na C6 vratim skakača nazad i to je to. Pazi, čovjek neće da uzme ovog. Pazi, Zemljaković neće da uzme ovog. Pa dobro, drži vodu. Pa šta da ti kažem, sad držim vodu. Sad već možda mogu da se grčim. Pazi, sad već možda mogu da se grčim. Sad je Milina, brate. Kako sam stavio malo pre, sad je Milina. Nije čovjek teo da me ubije u 2, D6, LC4 i srušiš. Također SC4 i da predam odmah. Pa dobro, ti ćeš tamo, ja ću vamo i ćao zdravo, brate. Ti ćeš tamo, ja ću vamo, ti ćeš tamo, ja ću vamo. Pa muti vodu, eti. Naravno, prijatelji, da moram da mutim vodu, eti.
Naravno, moram da mutim vodu. Izgubljena mi je pozicija, priznajem, šta radim. Ali dobro, znaš kako se kaže? Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Znači, nisam smeo da mu dozvolim CDP, da mi detaljne izmene, da mi celu tablu promeni. Čekaj, što ne pojedem ovde jednom? Čekaj, što ne pojedem ovde jednom? Čekaj, što ne pojedem ovde jednom? Dobro, drži vodu. Zmajeva, Najder, Pauser, Ševenigen, Sozim, Lasker, Lauzer, Simagin, Keres, Lobrane, to ima 10, ima li još deki? Ma ima, druži, kako hoćeš imati. Izgubljena pozicija. Izvini, izgubljena pozicija. Izvini, čekaj, stani, malo sam, moram malo da ljudi odvede na more. Izvini. Good game, sir, good game. Nesim na ljudima, počeo sam da dajem šanse, to mi se ne sviđa. Dobro, Paulsen, možda Lasker, sad ćemo ušteći da pređete. Dobro, može Lasker, može Paulsen. Dobro, A3, pojedem, pojedem. Kako beše? Čekaj, pojedem jednom i LD3, dobro. Rokada. Skakač E2 ili skakač E4. Može skakač E4. Svešnjikov, Kalašnjikov, pa da. Vidi ovo, ajde šak ti je prijatelj. Ajde šak ti je prijatelj. Vidi ovo, zemljak se ne boji. Pa dobro, drži vodu i ti. Da, pa dobro, šta ti kažem? Šta ti kažem? Pa dobro, jednaka pozicija. Baš jednaka pozicija. Može se treba skakač E2, skakač G3. Može se treba skakač E2, skakač G3. Možda. Tamo, vamo, tamo, vamo. E, H3, može H3 jeti. Može H3 jeti. Dobro, pojedem, pojedem. Pojedem, pojedem. Jednaka pozicija. Jednaka pozicija. Ako stignem LF4, jednaka pozicija. Dobro. Visim tamo, visim vamo. Visim gore, visim dole jeti. Visim tamo, visim vamo jeti. Tu pa tamo, tu pa vamo. Pa dobro, jednaka pozicija. Jednaka pozicija. Baš jednaka pozicija. Baš ovako jednaka, za sve pare jednaka pozicija. Pa dobro. Znaš kako se kaže, tere vozi dalje. Još 200 poteza i to je to. Još 200 poteza, prijatelji moji. Samo još 200 poteza. Da, da, vidi ovo. Visim tu, visim tu, visim tamo, visim vamo. Visim gore, visim dole. Pa dobro. Ne visim nigde, ali tako? Sad već ne visim nigde, ali tako, tako je ti. Ali tako, tako je, sad već više ne visim nigde. Sad već više ne visim nigde. F4, top E2. A4, išao odatle, i B4. A4, B4, A4, B4, može. Ako se pomeri B4. Visi tamo, visi vamo, visi gore, visi dole. Opet visi gore, visi dole. Kakva pozicija? Kakva pozicija, sunce ti poljubim. Tu, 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 tu. Pojede tamo, pa se vratimo vamo. F4, top E2, predam odmah. Opet, opet, dva visi. Slabi smo, ali da li je moguće da sam opet... Negde sam nešto... Da, brate, negde sam nešto ustro motku, izvini. Negde sam nešto izgrešio, pazi. Iskreno da ti kažem, negde sam nešto izgrešio. Negde nešto. Nije mi se činilo da može ovako lako da me dobije. Pazi da ti kažem iskreno kao čovek čoveku. Nije mi se činilo da zemljak može ovako lako da me bije, pazi. Dobro, drži vodu. Čekaj, stani ovog da metliram odmah. Čekaj, stani ovog da metliram odmah. Izađi zemljače napolje. Izađi kroz prozor zemljače. Izađi kroz prozor zemljače. Izađi malo zemljače kroz prozor. Hoćeš tog da uzmeš. Ma neko uzmeš, šta radim. Ma ne koriste što hoće, baš me briga. To je njihov problem, nije moj. Dobro, pojedem, pojedem. Šah, šah, šah i predam odmah. Ne znam što je napisao, nešto je napisao, zemljak, nije bitno što je napisao. Bitno da je metliran, razumiš? Bitno da je metliran čovjek, dobro, tu, tu, čist pešak manje i predam odmah, dobro? Čist pešak manje i odmah predam. Čist pešak manje i odmah predam. O, dobro. Drži vodu. Dobro, radila metla sistem, odmah metla radi. Dobio me čovjek, good game. Da li je ovo moguće, da li je ovo realna priča, brati? Da li je ovo realna priča da mi čovjek dobi dve, no nije me osjetio dve, brati. Pazi, dve mi nije osjetio. Što je najbolje protiv Karo Kan ide napred ili da se pojede? Zavisi šta hoćeš. Možeš da poledaš da vidiš, poledaj da vidiš, zavisi šta želiš da igraš. Možeš da pojedeš, možeš da prođeš kako god želiš. Vidi ovo što čovjek radi, brati. Dobro, SF4.
Dobro, Josef, četiri smo se složili. E, sad ću da te vodim na more, znači. Sad ću da te vodim ozbiljno na more ovde. E, tako je, znači, F5 u tikvu, eto. I F5 u tikvu mi se sviđa. Pojede, pojede, LF5, dobro. Čekaj, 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 čekaj. B6 i da se prebacim preko Ibarski, dobro. Čekaj, stani da se prebacim, sve stoji, eto. Sve stoji. I SC5 i sve stoji. Maksimalno dobar crni. Maksimalno dobar crni, dobro. Pa ti dokazuj, prijatelji, do sutra. Maksimalno dobra pozicija crnim figurama. Čekaj, skakar C5, skakar C5. Čekaj, pojedem ovog ovdje. I kad pojedem, onda SC5. Ili SC5, SC5, pojedem, pojedem. Ma može ovako, što da ne, može. Sad je neki, sad nek se pakuju crni nikad bolje. Pa ja o tome ti pričam sve vreme. Ja o tome ti zemljače pričam sve vreme, crni nikad bolje. Čekaj, ja četiri, ne mogu A4, još uvijek ne mogu A4. Još uvijek, dobro, čekaj sad ne se prepakujem, neki ljudi mrze, mora tako nemoj, baš mogu da ih vodiš. Pa dobro, samo da znam za ubuduće. Samo da znam, druže moje, za ubuduće. A što nisam dama E8, dama G6? Što dene, nisam dama E8, dama G6? Što nisam dama E8, dama G6? Izgubio sam čist tempo. Dama E8, dama G6, e sad možda igram. I top F7 i top F8 gomila. Top F7, top F8 gomila. I top F7, top F8 gomila, naravno B4 mu ideja. Čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Pojedem, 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 pojedem ili tu. Ide ovdje, drži vodu. Pa dobro, šta ti kažem? Šta ti kažem? Hoću top F8. Šta da ti pričam kad sve znaš? Pa dobro, i da vidimo neke pozicije. Hoću tu pa tu, znaš, malo ću da ga čačkam. Malo ću da ga čačkam, prijatelju. Pazi, prijatelju, malo ću da ga čačkam, uđu G4, pazi G4, pazi G4, vidim kako dišeš, dođi zemljače na punjene paprike, čekaj, stani, vidim kako dišeš, čekaj, stani, vidim kako dišeš, čekaj, stani, vidim kako dišeš, hoću da ga demontažno-montažni radovi će ovde mnogo brzo da padnu, demontažno-montažni radovi će ovde mnogo brzo da padnu, visi kolustar u radnji, prvi potes, pretim da pojedim dama G2 mat, i tako dalje, vidim. SF3, SK3, SE2, ovdje će da puca sine za sve pare, brati. Ovdje će, ovo je neki, pa da, brati. Vidi ovo, sunce ti poljubim, ovo što visi ovdje nema veze, ovo što visi ovdje nema veze također. Jedi da je, nema si gledane. Pa vodit ću ga na punjene tikvice i na punjene paprike. Nemoj da misliš da neću. Nemoj, prijatelje moji, da misliš da neću da ga vodim na punjene paprike i na punjene tikvice. Če skoro Benjamin Franklin. Pa trebalo bi da bude skoro Benjamin and Franklin. Trebalo bi, pazi, da se... Čekaj, promenim jednu figuru, et. Čekaj, stani, prijatelji, da promenim jednu figuru, et. Čekaj, stani, da stanem na gomilo, et. Čekaj, stani, da stanem na gomilo, samo da vidim kako diše, et. Zanima me samo zemlja kako diše, et. Pogledaj poziciju, brate. Pogledaj poziciju što čovjek radi, brate. H5 i idu svi, brate, meni, a? H5 idu svi, et. H5 idu svi, et. H5 idu svi, brate, pa ti dokazuj do sutra, zemljače. Do sutra, zemljače, možda dokazuješ. Dama G6 i H4 idu svi na vrata, brate. Odoši svi na vrata, brate. Pa ti vidi, prijatelju, šta ćeš. Pa ti, prijatelju moji, vidi šta ćeš. Nikad bolje nisam stavio, brate. Nikad bolje nisam stavio crnim figurama. Nikad bolje, to priznajem. Pazi ovo, sve figure rade, sve magarinja, maleno. Kako se smeje, moj maleni magarinjo? Kako se smeje, moj maleni magarinjo? Znači, nikad bolje nisam stavio. Sruši tu kantu, zemljače. Sruši tu kantu, zemljače. Punjene paprike. Vidi ovo, brate, mili, jeti. Ovi zemljak se ne boji, brate. Šta ti vidiš što ja ne vidim? Ako skloniš konja, mat, brate. Ako skloniš konja, prijatelju, mat ti je. Pojedem, pojedem, pojedem celo tablo, jeti. Dama G5, imaš tamo, pa vamo. SK3, GH3, dama H3. Visiš tu. Visiš tu. Šta je ovo, sunce ti poljevim? Ili dama G5, ili skakač E2. Može dama G5, sviđa mi se dama G5. Sviđa mi se dama G5. Sviđa mi se dama G5, mi se sviđa. Pojedem tamo. Čekaj, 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 SK3. Čekaj, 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 SK3 da te odvedem na more, brati. Čekaj, stavim da te odvedem na more, brati. SF2 ili top F3, brati. Čekaj, top F3, demontažno-montažni radovi, brati. To ću da te demontiram, intermajstore. Veruj mi, brati. Vidi ovo, brate, mili, brati. Šak ti je prijatelj, brati. Šak ti je, prijatelji moji dobri, i pojedem ovog, i pojedem ovog. Vidi ovo, brati mene, šak ti je, prijatelj. Zemljak se mene ne boji, trebalo bi zemljače da me se bojiš.
trebalo bi Zemljakoviću, čekaj, stani da mu udarim bananu, eti. Čekaj, stani da mu udarim žvaku jednu. I ovde jednu žvaku. Dobro. Sad ti igraš. Dođi mi Inter majstore, te ja dovatim pa da vidiš, brate. Dođi da te ja dovatim, sunce ti poljubim, nedovaćeno, te ja dovatim, je. Dođi mi Inter majstore, eti. Pa takve te volim, Inter majstore, dođi mi Inter majstore, eti. Pa lepa je, pa svaka treba da bude lepa, eti. Dobro, sicilijanska odbrana varijanta Paulsena, dobro, ceo svet igra isto, to mi se sviđa, eti. To mi se sviđa što ceo svet igra isto, eti. Lepo je Kostan, desi Arsić, dobro reče, dobro došao na stream, eti. Dođi Zemljače, dođi malo, sad nije pobegao sa lopate, pa sad ne možda pobegne sa lopate, možda pobegne jednu sa lopate, ne možda pobegne 101, razumeš je. Pa brate mili, dođi je, da vidimo, znaš ono, neke pozicije, tako je, grči se, Inter majstore, u mnogo volim ove Inter majstore, mnogo ih obožavam, te Inter majstore obožavam, vidi ovo F4 punjena paprika, čekaj stani ja se prebacim, sad ću F4, kad napadem F4, ima, pazi, M radi, F linija, M radi ovaj, M radi onaj, M radi ovaj, M radi radio, M radi ovaj, M radi onaj. Vidimo kako dišeš, prijatelju. Ajde, dobro. Gricko i micko! Ćuti! Ćuti, nemoj sad kaj da skinem. Ću da predaš. Ću da predaš ili kaj da skinem? Pitam. Haha! Tvrtko prvi mlađi! Tvrtko prvi mlađi! Ovo su dva pešaka manje, prijatelju. Prijatelju, dva manje igraš dalje. Ko ti dade titulu, brate? Tako je. Grči se! To volim da vidim. Grči će Milenka! To volim da vidim, da se Inter majstori, Vele majstori, Fide majstori i tako dalje grče protiv mene. Ovakvu čoveka. Dama D5, dama B5, dama A4. Vidi ovo, ovaj Zemljak se ne boji, brati. Ovi Zemljaković se ne boji. Ovo dobro, drži vodu. Ovo je pokušao da kopira, pa nek kopira, brati. Vidi ovo, brati mili. Ja ne znam ovi čemu se nada, brati. Prijatelju, čemu se ti nadaš ovde? Dva manje, čiste dva manje, pazi. Dođi mi Inter majstore! Još što volim ove Inter majstore. Vidi ovo, brate mili, eti. Vidi ovo i sunce ti poljubi me. Čekaj stani, da naš ono, da bude ovo i ono, brate. Čekaj stani, demontažno-montažni radovi će da budu sada, brate. Pazi kad ovo, sicilijanski zovu pokramniku, eti. F4, punjena paprika, ako pojede, pojedem, visi mat. Ali ima tu da me zez. Ima tu da me zez. Hoće LG5 da mi uzme damu na sred tablet. F4, pojedem, nema mata. Što će ovdje da puca, sunce ti poljubim. F4 pojede i nema mata. F4 pojede i nema mata. Strašno. Ovo je strašno. Čekaj, stani demontažno-montažni radovi, brate. Čekaj, stani demontažno-montažni radovi. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Top D5, punjene paprike, SH5, SF5. Top D5. Čekaj, stani demontažno-montažni radovi, brate. Čekaj, stani, demontažno-montažni radovi, brate. Vidi ovo, brate. F4, punjene paprike.com, visi tamo, visi gore. H5, visi dole. Ovaj se definitivno Zemljak ne boji. Gricko i micko, gric. Mi volimo gricka, mi volimo micka, mi volimo gricka, mi volimo micka. Ovo, brate, mili, dođi mi Inter majstore. Tri manje, pazi, tri manje čovjek igre. Sad mogu da izgubim, brate. Sad ne onako, ma boli me uvo za sve, ja imam svoje sne, moj Walkman je pod jastukom, zaluđujem se s muzikom, ma boli me uvo za sve, ja imam svoje sne, moj Walkman je pod jastukom, zaluđujem se s muzikom. Vidi ovo, brate, tri manje, brate, i čovek igra dalje, igraj Zemljače, ja ću da pevam, ti igraj. Čekaj stani da te demontažno-montažni radovi, eti. Čekaj stani demontažno-montažni radovi, eti. Vidi ovo, brate, mili je. Ja ne znam čemu se ovi Zemljak nada ovde, ali dobro, brate. Ima pravo čovjek da živi u nadi i veri, brate. Sad ću da ti ja odvedem i kod nadi i kod vere. Čuti! Vidi ovo, eti. Vidi ovo čovjek šta radi. Brate, moj rođeni, eti. Vi mene varate. Ma nemoj da brineš ništa, bre. Ma ništa ne brini. Ja ću te čekati. Ništa ne brini. Gric. Ja ću te čekati. Vidi ovo, šah tamo, pa vamo, pa drži gore, pa dole. Čekaj, stani da se prebacim tu ili tu, eti. Izvini, čekaj, stani da se prebacim tu ili tu, eti. Vidi, izgubim, nije mi žao, ovu sam ga demontirao, brati. Ovo je demontažno-montažni radovi, prvi deo, eti. Ma, idi, izgubim, nije mi žao, veruj mi, brati. Idi, izgubim, nije mi žao, brati. Demontirao sam ga, sine, kao staru patiku, eti. Čekaj, stani da se prebacim.
Čak i stani da se prebacim preko Ibarske na rolovano. Čak i stani da se prebacim preko Ibarske na rolovano. Čak i stani prijatelju da se... I da šesticu u tikvu, punjene paprike. Drži vodu dok majstori odu, eti. Drži vodu dok majstori odu, eti. Pojedem jednom, eti. Pojedem jednom i idu trojci, idem i lojca. Vidi ovo, brate mili. Čovjek se mene ne boji, brate. Trebalo bi prijatelj da se bojiš, eti. Pojedem jednom i trojca i milojca, trojca i milojca, trojca i milojca, idu trojca, ide moj maleni milojca. Vidi ovo, oj opa, op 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 op, op op op, op op op, vidi vidi vidi, vidi vidi ko je došao, moja ljubav mila, vratila se vratila, ko zna gde je bila, pazi dama da nije sama, ide Milančan, ide Milan, ide Milan. I pašće mi zastavica, vidi ovo, brate. Good game, sir, good game, good game. Au, brate, šta sam uradio, brate. Au, šta sam uradio, brate. Au, šta sam uradio, brate. I čovjek sa tri manje igra, brate. Igraj, zemljače, igraj, imaš pravo da igraš. Ću da ponovimo to, eto. Pade plafonjerka, eto, vidiš da može da padne plafonjerka. A, hoćeš opet istu varijantu, eto. Da vidimo da utvrdimo gradivo, eto. Au, brate, težak čovjek, eto. Pa dobro, šta radiš, ma ne brini ništa, sve super, brate. Sve super, ma sve super, brate. Vidi ovo, brate, mene. Pazi se, čovjek odigra, odigra čovjek H4, brate. Čemu se ovi nada ovde, brate? E, moj intermajstore, čemu se ti nadaš ovde? Čemu se ti nadaš ovde, intermajstore? Ha, ha, intermajstor, sunce ti poljubim, intermajstorsko. Vidi ovo, ne možeš da uđe igru za života, brate. Strašno, brate, strašno. E, moj intermajstore. Pazi, ovo se još igra, brate. Prijatelj, ovo se još igra, eti. Strašno, brate. Treba da sruši opet. Pa nek sruši, šta je problem prijatelju u rušenju, eti. Nek sruši, to je to, brate. Šta je problem prijatelju u rušenju? Nek sruši, to je to, eti. Vidi ovo, brate, meni. Šta radi ovaj zemljak, eti. Šta, čemu se ti nadaš ovde, zemljače, eti. Čemu se ti nadaš ovde? Miš da će opet plafon da padne? Neće, zemljače. Jedno može plafonjerke da padne, dva put ne može da padne. Možda i može F5, pojedem, pojedem, pojedem i top F6. Može F5. Pazi onog magarinja na H2. Pa dobro, sad će da se prepakuje, ne brinu ništa. Dobro, čekaj stani da držim vodu, čekaj stani da držim vodu. Sad sam slabiji već. Sad već stiže sve, brate. Sad već zemljak stiže sve, brate. A možda i neće da stigne. Možda i oći. Pa dobro, možda i centrala pogreši jednom, ali ne 100 puta, to smo složili. Stalno se nade da padnu plafonjerke. Pa dobro, ti. Hoću tog da uzmem u jednom trenutku. U jednom trenutku pojedem ovde. Pojedem tu, pojedem ovde, pojedem ovde. Pa dobro, aj pojedem ovde. Deki, kako se smeje, moj maleni magarinjo. Moj maleni magarinjo. Kako se smeje, moj maleni magarinjo. Pojedem ovog, pojedem ovog, pojedem ovog. Aj pojedem ovog. Ajde pojedem ovog. Treba mi za novina, ajde pojedem ovog. Ajde pojedem ovog. I opet sam slabiji, brat. I opet sam dozvolio čoveku da mi se rastrči, brate. Što ne bi smela da uradim, ja sam uradio, brate. Dao sam čoveku šansu. E, moj DNET. E, moj DNET. Znači, dao sam čoveku šansu, ni iz čega sam mu dao šansu. Vidi ovo, brate, mene. Imaš još nešto, zemljače? Dama G6 mat. Strašno. Da, brate, znači, strašno, brate. Strašno. Good game. Loše sam odigrao, good game i to je to, brate. Ubi me čovek, brate. Ubi me čovek, brate. Ajmo dalje, brate. On mi je pobjegao s lopate, u Paulsenu mi je pobjegao s lopate. Hoćeš opet isto, ovo je uporan, brate mili, pa to mi se sviđa. Gde si ranije bio, zemljače, da utvrdimo, a, D4, DN, D4, DN, D4, da utvrdimo gradivo, eti. Gde si ranije bio, da utvrdimo gradivo, eti. A, u, brate mili, šta mi ljudi rade, eti. Ovo je nešto nevjerovatno, čekaj stani, daj mi voda, eti. Čekaj stani, pivo. Pa dobro, ajde G4, eti. Ajde G4, eti. Ajde G5. Ajde G5. I H4. I ništa, dođi kod deke kod mene na pivo i na punjene paprike. Ništa, ne brini, ja ću te čekati. Dobro, šta radiš? Izgrešio sam mnogo, mnogo dajem ljudima i to je to, ne vredi, brati. Čim malo daš čoveku, to se sve raspadne. Veruj mi, sad ti deke kaže. Čim malo daš čoveku, to se sve sruši. Dobro, idući uskoci. Malo čim, jako ovaj sunce ti poljubim, pa jeste. Pa, brate, postao sam crveni krst. Vidiš da sam postao crveni krst. Dajem ljudima i ovako dajem, brate, razumiš? Nema veze. Nema veze.
ali dokazao sam neke stvari, znaš, pre podne, popodne, ujutru i uveče. Malo sam, znaš, dokazao i pokazao neke stvari, kako treba da igrati, to mi je i cilj. I naravno, izgubim milijon nula, nema veze, ću se truditi da objasnim poziciju. Da kažemo, možda sam malo slabiji, ali dobro, vodit ću ga na more. Vodit ću te na more, zemljače! Tako je zemljač, uvati se za tikvu, eti. Tako je zemljač, uvati se za tikvu. Tikve, tikve, tikvice, na prodaju, navali narode. Vidi, ovo sunce ti poljevim. Ovoj zemljak se definitivno ne boji, brati. Hajde vidimo, brate, ko je luđi, ti ili ja, brati. Prepodneš, ali ja sam se, izvini. Pa ja kao mali sam upao u bure nečega, pa me to još uvek drži, razumeš? Kao mali sam upao u bure nečega, pa me još uvek to drži, eti. Čekaj, stani bre, polako bre, ovdje će da budu demontažno-montažni radovi, eti. Prijatelji, ovdje će da budu demontažno-montažni radovi, eti. Veruj mi što ti neki kaže. Montažno-demontažni radovi prepodne, eti. Do dva sata. Dođi, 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 visiš tu zemljače, visiš kao luster. Da nije kajsija bila, drži prepodne. E sad, da li je bila kajsija, da li je bilo ovo, ne znam, to nikad neću shvatiti šta je bilo, eti. Pojedem ovdje i pojedeš ovdje sa šahom, ali tako. A na LC5, šta si vidio na LC5? Ljudi, Dene, nemoj da si gladan, jete. Gric, gric! Ma, visi to već, 20 poteza visi taj, brate. Taj prijatelj visi već 20 poteza visi taj, brate. 20 poteza, to mi ne gledamo više. Dobro, da vidimo kako diše ovaj Zemljaković. Diši, treba da dišeš, jer kad te dohvatim, zemljačem. Vidi ovo, brate, meni. Ovaj Zemljak se definitivno ne boji, brate. Čekaj, pojedem ovdje jednom, jete. I pojedem ovdje jednom. Čekaj da zadržim vodu, brate. Čekaj da zadržim vodu, eti. Izvini, čekaj da zadržim vodu, eti. Izvini, prijatelji, treba mi za novine. Čekaj, stani da zadržim vodu, eti. Drži vodu dok majstori odu, brate. Pa dobro, on će tamo, ja ću vamo, on će gore, ja ću dole. Pa dobro, eti. Izvini, moram da protraljam, brate. Dođi mi, intermajstore. E sad dođi mi, intermajstore. Ovdje će da vrištiš, pazi. Prijatelju, pa i što ti neki kaže, ovdje ćeš da vrištiš. Dama B3, dama A3, visiš ko luster ti. Dobro, imam pravo da mu kažem, ili nemam. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole. A što nisam sad pretim SF6 i Topka 4? Nisam mogao SF6. Vidi ovo, brate, mili, što čovjek odigra, šta živ čovjek odigra. Sunce ti poljubim. Vidi ovo, brate, mili. Pretim mat, prijatelju. Tu ćeš. I C5, punjene paprike sa C5. C5, ako pojedeš damom rokada i visiš tamo, visiš vamo, eti. Ujde A4, eti. A4, A5. Demontažno-montažni radovi, by the taseve, eti. Demontažno-montažni radovi, eti. Prijatelju, ćeš tog da uzmiš? Uzmi ga, zemljače. Koga briga, nek mi nosić po crveni. C5 i SF6 i Topka 4. Srušiš. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to... Posle tebe nijednu nisam tako voleo. Dođi mi, intermajstore. Još što volim, intermajstore. Dođi kod nekija, brate, mili. Na te ja dovatim pa da vidiš je. Ajmo da vidimo neke druge stvari, jete. Ajde da vidimo neke druge stvari, jete. Ajde, prijatelji, da vidimo neke druge stvari, izveni. Good game, sir, dobra partija, jete. Uvek good game, dobra partija, jete. U demontažno-montažni radovi. Demontažno-montažni radovi. Te ja dovatim, viš kako pucajte. Samo kaži, samo mi pokaži. Volga! Samo kaži, samo mi pokaži. Samo traži, sve ću da ti dam. Znači, demontažno-montažni radovi. Te ja dovatim pa da vidiš. Dođi kod neki, jete. Pivo! Gde je taj konobar? Sunce li mu konobarsko? Ne, vidiš da sam se osušio, jete. Gde si ovapa 20 rolnih kod nekija? Ima da puca, pa naravno ima da puca, jete. Čekajte, nije se prepakujem. Tako je, prijatelje, pa sve mi dozvoli, jete. Pa gde si ranije bio, sunce ti poljubim, prijateljsko, da mi sve dozvoliš. Čekaj, stani ovog da pojedem, jete. Čekaj, stani ovog da pojedem, jete. Vidi ovo, brate, mili, što čovjek odigra. Šta živ čovjek možda smisli, jete. Čekaj, stani, ideja mi da se prepakujem preko Ibarske magistrale. Skakar se GN5, to visi tamo. Znaš, okej, pozicija. Igrano mnogo puta, pa da vidimo neke pozicije. Dama je 2, dobro. Čekaj, samo malo, samo kaži, samo, jedi Dene, nemoj da si gladan, jete, hoće G3, G4, G5, čekaj, stani, hoću tu, da ga malo čačkam, znaš, ovo tamo, vamo, znaš, da ga ja malo odvedem na more, jete, topa 6, ako pojedem, pojedem, ništa neću dobiti, dobro, čekaj, moram da se grčim, izveni, grčit će mi Lenka pre podne do 2 sata, i posle podne 3 sata, možda sam mogu dama H3 i SF5, malo, znaš, onda ga čačkam, nema veze, i ovo mi je okej pozicija, sviđa mi se.
sviđaš mi se, sviđaš, jaoj, bit će lepa, punjena paprika. Dođi kod neke, brate. Te ja dovatim, zemljače, pa da vidiš ti kakav puca. Skakače 5, dana H3. Čekaj, stani da zadržim vodu, eti. Čekaj, stani da stanem na gomilu, izvini. Ovo se u mom kraju zove, stani na gomilu, Dene, stani na gomilu, Dene. Tako je, prijatelju. Drži vodu dok majstori odu, eti. Ta, se to tako kaže kod vas u selu. Čekaj, stani, hoću da ga malo ovamo, pa onamo, pa znaš, tamo, pa gore, pa LD4 ovamo. Naravno, prijatelju, ćemo to da promenimo, eti. Naravno, prijatelju, moj, da ćemo ti ja to sve da promenimo. Nemoj da misliš da nećemo, eti. Čekaj, stani, pretim G4, skakač F3, demontažno-montažni radovi, eti. Baj da ta se, eti. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru, vodit ću te celu noć. Vidi ovo, brate, mili, eti. Pojedem ja jednom, eti. Pretim, skakač F3, ne, G4, skakač F3, da strušiš odmah, eti. Au, brate, mili, eti. Au, brate, mili, eti. Moj se zemljak definitivno ne boji, brate. Trebalo bi, prijatelje, da se bojiš. Trebalo bi, prijatelje, moj, da se bojiš. Na G4, L5, L5 i tu i predam odmah, tako, tako, eti. A ne S G4, F3. LC3, BC3 i opet ću da predam. A onda mogu da se vratim. Čekaj, bre, malo, pretim tamo. Čekaj, stani, prijatelju, pretim tamo, eti. Čekaj, prijatelju, pretim tamo, pretim ovamo, eti. Čekaj, stani, prijatelju, pretim tamo, pretim ovamo, eti. I sad ću opet da se vratim i opet visi tu i opet G4 i opet sve iz početka. Kao da se ništa nije desilo. Tako je, prijatelju. I opet pretim G4 i iskakač F3, eti. Hehe, punjene paprike. Dođi kod neke, eti. Dođi kod neke, ja sunce ti poljubim. Moj se ne boji, brati. Pa ja, prijatelju, pričam, ali izgleda nema, ne vredi pričati, jel ti? Izgleda, prijatelju, moj ne vredi pričati. Ja, C4, C4, demontažno-montažni radovi sa C4. Šta si ti, prijatelju, vidio na C4? A tu vidio si da pojedeš. C4 da ti sprečim dama 6. C4 da ti sprečim dama 6. O da, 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 ti si ženica ta, zbog koje ću poludeti ja, naravno, da će da se prepakuješ preko Iberske magistrale. To smo se složili. H5, H4, ne mogu, a? Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. I tako dalje, eti. Čekaj, stani da se vratim. Čekaj, stani, vrati se, Neno, vrati. Čekaj, stani, vrati se, Neno, vrati, mami i tati, eti. Čekaj, stani, vrati se, Neno, vrati, mami i tati. Dobro, visim tamo, visim vamo. Visim gore, visim dole. Čekaj, stani, ja se pomerim iz maske. Ne znaš da mi ne da neki šah, nešto. Znaš da su oni... Čekaj, stani, sad već G4 prolazi. Sad već, prijatelji, G4 prolazi. Čekaj, stani, sad visiš tu. Prijatelju, sad tu visiš. Prijatelju, sad tu visiš i to ozbiljno tu visiš. I SG4, šah tamo, pa vamo, pa se vratim gore, pa odem dole. Žilav ovoj sunce ti poljubim. Vidiš da je neki zemljak Žilavko i Slavko. Visim tamo, visim vamo, visim gore, visim dole, eti. Čekaj, stani, držim vodu, eti. Čekaj, stani, prijatelji, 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 moram da držim vodu, eti. Gric, gric! Gricko i Micko! Dođi kod deke na Gricki za Micka. Dođi kod deke na Gricki za Micka. Visiš tu, prijatelju. Visiš ko luster u radnji, prijatelju. Prvi potez. Treba mi za novine. Novine, novine! Struši to, zemlječu kantu. Struši to, zemlječu kantu. Ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca. Drži vodu. Drži Dene vodu dok majstori odu. Tako je. Tako je, prijatelju. Dođi na punjene paprike. Dođi, prijatelju, na punjene paprike. Opa, visiš tamo, visiš vamo. Struši, struši. Šak ti, prijatelju. Nije ti ništa. De? Šak ti je, prijatelju. Još jedan ti, kako me Bog dao. A dao me Bogićević, ovako, pozitivnog. I ovaj gric, gric. Gricko i Micko. Dobro. Drži vodu. Čuti. Šak ti, prijatelju. Šak ti, prijatelju? Lepa protiv Intermajstora. Lepa protiv Intermajstora. Pivo! Šta pije kafana? Ja plaćam za sve. Postao sam neko. Igrom sudbine. Dođi mi, Intermajstore. Da ja dovatim pa da vidiš kako puca, brate. Kako puca, suci ti. Kaže, najbolji sajđu u gradu, eti. Good game, sir. Good game. Pa nemoj da bežiš, brate. Budi čovek. Nemoj da bežiš. Dođi na meč do jutra. Da vidiš kako puca Intermajstor. Samo da vidiš kad ja dovatim kako puca, eti.
stani polako, čekaj stani polako, čekaj stani polako, viš kada ja dolatim kako puca, good game sir, welcome to stream sir, viš kako je kad ja dolatim kako puca, mnogo lepa brate, pa lepa je ko san, a ima i stan, vidi ovo prijatelju, francuska odbrana varijante izmene, da izmenimo sve brate, a? Jeli prijatelju, da zamenimo ti ja celo tablo, jeti, jedi dene, nemoj da si gladan, jeti, jedi dene, nemoj da si gladan, dobro? Šta igra ovaj zemljak, jeti, će da me napadne ovde, jeti, pa dobro, jeti, B5, B4, možda punjene paprike, možda? Čekaj, LG4, razvi se, dene, razvi se! U teretani, 100 čušnjeva, 100 sklekova, vidi kako stoji, brate, kao punjena paprika, brate, kad nam bode NSF4, ovo možda igra dva kola ovde, brate, sad samo strušiš, loša pešačka struktura, samo strušiš. Kad prešaltaš u veću brzinu, samo pobegnujete. Čekaj, stani, da je naš, ono, moram da se... Izvini, sam skrenuo. Čekaj, skrenuo sam. Vidi, visi na F3, neću da mu uzim na F3. Dobro večer, gde si pre podne, sunce ti poljubim. Neću da mu uzim na F3, brati. Pazi, veruj mi, neću da mu uzim na F3. Pazi, neću da mu uzim na F3, brati. Pazi, neću da mu uzim, vidiš da sam skrenuo, zemlječe, čekaj, stani, ovo me malo zeza, vidiš da sam skrenuo, ovde ili ovde, ovde pa da se motam ovde, može, vidi kako, čekaj, pazi, mogu sam da uzim, dam F3 da struši odmah, brati, ajde, neću, nema veze, brati, lep je čovek, pije rakiju ko vodu, jete, a ovaj ovde, nisi vidio, a, nisi vidio, pa gde gledaš, a može samo, samo ovako, brati, izvini, samo ovako, ne znam da sam ti pričao, samo ovako, zemljač, samo ovako, op, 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 i samo ovako, op, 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 prijatelju, čemu se bez mene nadaš? Čekaj, stani da se pomerim, čekaj, stani da se pomerim, imaš jednu kuglu za volanom, ne, brate, ne, ovako, čekaj, stani da mu udarim žvaku ovde, gde si, da, gde si, nevrde 90, dobro, neče, kako si, što radiš, nema te da se vratiš, bilo, vidi ovo, brate, i opet punjene paprike, čuti, nemoj da skidam kajš. Dobro večer svima, koliko god vas ima. Čuti, moram da propadam. Malo smo igrali, kokali smo kokice, drži, prži, gore, dole, levo, desno. Mnogo lepih je bilo, pazi. Mnogo lepih je bilo. Sunce ti poljubim. Čuti. Od kada te sretoh. Opasni Najdorf. Haha, brate, koja si legenda. To meni da kažeš. Pa ja sam čovek sa srca dva. Verujte, to sam ja. Kod mene može sve. Ja idem iz kafane, bre. Čekaj, čekaj, hoće da me matira. Čekaj, stani, punjena sam paprika ovde. Čuti! Hoće da me matira. Tu, šah, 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 šah. Da će mi mat, nema veze. Da, gde si 3NBJ? Dobro večer, kako si to radiš? Ako pojedem, šah i predam. Ako tu, šah, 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 tu i nema mat. Valjda. Ako pojedem, pojedem, pomerim se šah tu i predam. Tako, tako je. Dobro, beži DNT. Nisam gotov. Dok sudija ne svire kraj, zapamti, nisam gotov. Zapamti. Kad sudija svira kraj, onda ću da predam. Kada sudija bude svira kraj? Kada? Do tada, dođi mi kod ekijete. Znači, treba sam pojedin dame F3 da struši zemljak. Nema veze, brate. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Ćote, ćote. Da ja dovatim. Molim vas, zapratite sve naše drugare. Sve drugare, zapratite da ih sve odvedemo u vojsku, da ih sve odvedemo. Na Twitchu. Čes, Donja Crta Lions, Scared Lion 94, Jako Neon, GM Nesto Čes, C5 Break, sam sve naveo, Scared Lion i tako dalje i tako dalje, pozdrav za sve drugare, gde god osu, šta god osu i tako dalje, jeti. Čekaj, stani jedi, daj nemoj si gledan, jeti. Ide Laufer na YouTube, naravno, pozdrav za sve drugare, naravno, pozdravi je, pozdravi, voli njeko pre, eh da mogu poslati joj kokice, kokice, na voli narode, Žilovko i Slavko, Buka bi mi dao damu za dva topa, jeti, malo naš, da se propakujem preko Ibrske. Možda tamo, možda ovamo, znaš, možda tamo, možda ovamo. Prelazi deki 2006. večeras. Pa ja sam prešao davno 2006. Ali ovaj, jedi, jedi, prijatelju, jedi, prijatelju, nemoj da si gladan. Gricko i micko. Vidi ovo, ma jedi, dene, nemoj da si gladan. Ma jedi, dene, nemoj da si gladan. Ćao ti! Gde si, Najdorf, sunce ti poljubim. Najdorfsko, kako si, što radiš? Nadam se si dobro. Pivo! Od kada te sretoh? Gde si lepotica grada? U, brate, koliko ljudi, 200 ljudi na streamu. Zovi tamo vatrogasce da gase ovo, sunce ti poljubim. Odavno nije bilo veliko ljudi na streamu. Hvala puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca. Pa, čote, ne možeš tako govoriti, nemoj da skidam kajš, nemoj da skidam kajš. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Dva topa protiv dame, da, vidimo, neke pozicije. Čote, da si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko kravica.
I mala malena kravica.com je. Jel znaš kako se zove cilja koji prodaje kokice? Pa ne znam, brate, reci mi je. Ijoj, ijoj, cipiripi, cipiripi, čuti, čuti, sad čuti. Sad mora da čutiš, sad je, vidiš, nastala pozicija gdje ovog moram demontažno-montažni radovi da budu, eti. E, hvala ti puno, brati. E, hvala ti puno, jel ja to spada u vređenje ili hoćeš ja da skinem kajš? Samo mi reci, prijatelj, to spada u vređenje ili hoćeš ja da skinem kajš? Vidi ovo, brate, mili, bo bežanija preko Beograda, bre, bežanija kraj Beograda. Jodi, deni, gričko i mičko. Ćo ti, nemoj da skinem kajš. Ćo ti, sad ću ti, sad ja vozim, sad sam ja vozač. Ćo ti, bre. Na mene nisi mislio. Moćki ti ja kažem da čutiš, bre. Nemoj da skidem kajš. Dobije tase. Piši dobije tase, vidjeti. A da. A, dobro, dobro, da, da. Znači, samo kad ja budem dovatio, znaš, nije problema. Good game, sir. Naravno, jedno odigraš i pobegneš. Hoće da igra. To mi reci. Odio si ga na more. Desi pet, ne, desi pet. Ko je ono? Rekao, deki gotovo. Dobro večer, koliko mu kokica. Ubrate, koliko ljudi. Šta je ovo sušti poljevim? Dva loša ubiše Miloš, a mene će jedan. Sicilijanska obrana, varijanta. Opa, zmaja. Jao, uđi u zmaja. Prijatelju moj, uđi u zmaja. Pa deo zmaja. Sunce ti poljubim. Deo zmaja, et. Čekaj, stani, drži vodu, et. Čekaj, stani, rolovano. Sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Naravno, sve možete pogledati na mom YouTube kanalu. Kako se zove? DTCS. Piši tamo DTCS. I da, i tako se zove. Se tako beše zove. Kako ti beše ime? Devojko. Mnogo puta smo igrali ovo, analizirali, gledali, učili. A, dama, pet, zna, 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 ovaj zna. Kuđu zmaja, otpaćemo na Minošić po crveni. Vidi ovo, brate, mili. Ovaj zemljak se mene ne boji. Trebalo bi, zemljače, mene da se bojiš. Vidi ovo, čekaj, stani punjena paprika. Moraš da viš, da, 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 pa pazi, ovo je... Jaj, gog! Da li da ga demontažno-montažni radovi, odmah da budu demontažno-montažni radovi, sa... Top G6, pazi, razmišljam, Top G6, razmišljam, C4 i drži vodu, i pojedem tamo, i pojedem ovamo, i Top G7 i drži vodu. Drži vodu. Gde si, sunce ti poljubim, pekilas, kako si, što radiš, dobro večer, eti. Čekaj, stani, ovdje sam malo punjena paprika. Čekaj, stani, prijatelj, ovdje sam malo punjena paprika. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Ovi se zemljak mene ne boji. Trebalo bi da se bojiš i dalje visi Top G6. Nema te da svratim, ima da svratiš. Ima da pukne stream i treba da pukne stream. Dok ne bude 3000 ljudi, nemo se smirimo. Čote! Čekaj, stani, ovog zemljaka malo demontažno-montažni radovi. Au, brate, mili, što odigra čovjek, brate? A u što odigra čovjek? Top G6 da zagrmi cela tabla, brate. Top G6 da zagrmi cela tabla, pa šta košta, ja ću da platim, brate. SD5, vidi ovo, brate, mene. SD5, pojedem, pojedem, dama D5. Au, brate, ovdje će da puca za sve pare, brate. Au, brate, L6 pojede i kralj B2. L6 pojede, kralj B2. Pojede i visi tu na kraju. Pojedi tu liniju da igram. Mogu čak i tu liniju da igram, brate. Mogu čak i tu liniju da igram, brate. Pazi, mogu čak i tu liniju da igram, brate. Mogu čak i tu liniju da igram. Srce ti poljubim, linijsko, brate. Nađi ga, zemljak, brate. Ovi nalazi neke stvari što mi se ne sviđaju. Zemljač i Top G6. Gric, gric. Top G6, gric, gric. I gomila.com. I gomila.com. Pa ti dokazuj, brate. Malo dokazuj, sunce ti poljubim, sad možda dokažeš, brate. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Još 200 poteza. Vidi ovo, brate, mili, et. Top G7, Top G7, Top G7, E5, E5, L5. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čuti! Da te ja dovatim. Znaš ti kako će da puca? Vidi ovo, brate, mili. Šta Zemljaković uze, brate? O, ja sam mislio da sam ja, da sam ja, da sam ja, tebe volim ja, ti si ta, a ima među potez. Zašto večito vas ima među potez i ostade mu figura više? Ostade mu nešto više, mu ostade. Ostade mu nešto više. Ostade mu nešto više. O, ne, moram LG5, izvini, moram LG5. Dobro, i još 200 poteza. 2, 4, 2, 4. Šta pretiš? Tu, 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 neko te zove, tu, tu, tu.
vidi ovo, šak mi dade čovjek, vidi ovo, šak mi dade čovjek, sunce ti poljubim, šak, meni dobiš oplatiti. Ako siđem do reke, nema veze, a? Ili prijatelji moji, ću ja da siđem do reke. A, tvrtko prvi mlađi, tvrtko prvi mlađi. Če četiri išao odatle, ti. Porasti ti šiške, pa mora padne jedno šišanje, brate, mora padne jedno šišanje na nulu, brate. Vidi ovo, jedi dene, nema da si gladan, jeti. Čekaj. Ćutim, sad sam malo u problemu. Moraš malo da mi daš 2 do 3, 4, 5, 6, 10, 50 sekundi, jeti. Malo sam u problemu, vidiš da stojim kupunjena paprika, ovde, jeti. Vidiš da stojim kupunjena papričica, ovde, jeti. Vidiš, moji prijatelji, da sam malo punjena paprika ovde, malo, jeti. A dobro, to na usku poću nije ništa, jeti. Tako je, grči se, grčić, ja Milenka, pre podne, jeti. Vidi ovo, šak ti prijatelju. Pa čekaj, zemljače, stani, javit ću ti se, au, brate, težak čovek je. Čekaj, stani, malo se me napali ko Nemci 41. Eti. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Vidi ovo, skakače pet. Good gangster, dobio čovjek partije, eti. Drži vodu. Novinari, pa zovu me novinari, fanovi, čuješ da mi zvoni telefon tamo, brate. Čuješ da mi zvoni telefon, eti. Novinari, fanovi me zovu, ljudi. Imam i novinare, imam i fanove, eti. Good game, dobro? Odvete čovjek na more, eti. Pa dobro, staraj me. Pa zovi, zemljače, good game. Znači, totalno, čekaj, stavim gdje sam ustro motko, eti. Totalno, sine, bolje. Čekaj, stavim gdje sam ustro motko. Znači, nisam mogao Top G6 ili C4, dobro? Dobro, moram, to moram jer mi visi figura. I to moram, dobro, i to moram. Znači, E5 nisam smio, dobro, E5 nije trebalo. E5, ali on preti LC3, Top G6. Šta da igram onda, sunce ti poljubim. Dobro, ok, idemo dalje. Good game. Ma, a A3 u jednom trenutku, možda sam mogao jeti. Gde si Blade Cup, kako ćeš to radiš? Dobro večer svima, ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Welcome to stream, sir, good game, sir. Šta je ona pali me, sunce ti poljubim, ko na pokretnoj traci, zemljače, sicilijanska odbrana. Dobro, sistemi, burgije, pa odigri D4 dene, odigri D4 dene, nek zagrmi malo, odigri D4, jeti. Čekaj, stani, moram da se prepakujem. Izvini, moram da se prepakujem preko Iberske, narolovano. Čekaj, stani, drži prži, jeti. Čekaj, stani, vrati se, ne, no, vrati. Dobro, iskajka 4, rolovano, dobro, iskajka 4, rolovano. Rolovano.com i F4 u tikvu, može. Moj F4 u tikvu odmah, to nam je ni da razmišljam. Gric, vidi ovo, brate mile, ovaj se zemljak ne boji, brate. Trebalo bi, prijatelj, da se bojiš, jer će ovdje da nastanu demontažno-montažni radovi, jete. Čekaj, stani, ovo mi se sviđa ovdje, jete. Čekaj, stani, sviđaš mi se, gde ćeš, i tako dalje, jete. Deki, danas, pa dobro, super, jesi nešto, otišao sam da fatam ribu, zemljače. Ne znam da sam ti pričao, otišao sam da fatam ribu. Vidi ovo, jete, čekaj, stani da se razvijem, čekaj, stani da se prebacim. Preko Iberske narolovano. Čekaj, hoću tu i top F1, sviđa mi se. Vidi ovo, brate mili, napade me čovjek. Mogu da pojedem jednom, ili ne, ili prebacivanje preko Iberske magistrale. Dobro, čekaj stani da se prebacim. Alo, nas sada, Aršam, gde si zemljače, kako si, što radiš? Dobroveče, druže, dobro došao na stream, si dobro, eti. A šta imate od sokova? Pa pivo, zemljače, i to veliko pivo, eti. Pojedem ovog, pojedeš ovog, i nemam E7. Dobro, ništa, drži vodu. Pa, brate, čekaj, sad ne znam što će čovjek prepakujem je ovdje, a, zemljače, ili G4. Sviđi mi se čak i G4 da odigram. Sviđi mi se, nema F5. Nije naivan ovaj, pa nije naivan, brate, vidiš da nije, niko nije naivan više, et. Više nikog ne može dobiješ partiju šaha, et. Tu, a, ili to, tu ili tu, tu ili tu, može ovdje, sviđi mi se ovdje. Tu ili tu, et. Opa, deki, nemate 5-6 dana, jedan stream puca, gde si, majmun, kako si što radiš? Dobro večer, dobro došao na stream. A nema stream, brate, vidiš da moram, napali me sa svih strana, me napali, moram, naš, što se kaže, da vidim neke pozicije, drugi, treći, četvrti, peti, i tako dalje, eti. Napali me, sunce ti poljubim, pa ja se trudim da bude svaku dana stream, to smo se složili, baš onako, trudim da bude svaki dan stream, jednostavno, nekad kiša, sneg, sunce, ovo ono, znaš već kako, pa nekad nema stream i tako, očekaj, neki, ili imaš časove danas? Pa nemam. Ali dobro, nadam se, bit će i toga, brate. Pazi šta ti deki kaže,
čak i stani da mu udarim žvaku jednu, et. Nekad baba dozvoli stream, et. Veri mi, bit će to jednog dana, druži. Biće to na hiljade časova, na hiljade svega. Pađi šta ti deki kaže, ćuti! Evo me ovde. Ćuti, evo me ovde. Vidi ovo, brate mili, čovjek se mene ne boji. Trebalo bi, prijatelju moj. Joj, vidio sam patuljka, vidio sam patuljka. Gric, gric, sruši. Lepa, lepa je ko san, a ima i stan. Ne mogu bez nje, bez neznanke, te. Tu pa tamo, jeli tu pa tamo, et. Jeli prijatelju, tu pa tu, et. Ovo se još igra, brate. Ovaj čovjek je definitivno neuništiv. Baba će da kontrolišu svet, et. Ajde, sruši to zemlječu kanta, et. Ma neću, brate, pa ne možeš to pričati. Ne možeš to govoriti, gepeto ćeš kafu. Dođe. Ovo se još igra, brate. Prijatelju, baci tu kantu. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Posle tebe sam samo sa njelom milijom tini i tako dalje. Voleo, prepodnet. Ovo se još igra, brate. E, moji zemljače. E, moji zemljače, ovo se još igra, et. Visi tamo, visi vamo, visi gore, visi dole, et. Pa dobro, ajde ovdje. Hoću dama G3 da promenim celo tablo, et. Dama G3 da promenimo celo tablo. Možda dama G3 da promenimo celo tablo, et. Možda. Mogu tu da pojedim. Možda. Šta radi ovaj Zemljaković? Ajde dama G3 promenim celo tablo, et. Da vidim samo što je video, et. Samo da vidim što je video. Pojedem ja, pojedem ja. Dobro, i kralj G2. I kralj G2 drži vodu i to je to, brate. I stanem topom tu i strušiš to sve u kantu. Ajmo na ovu, prijatelj, ajmo na ovu, te nemoj ovo više da igraš. Kao Boga te molim, nemoj ovo više da igraš. Jer ovo će da bude lepotica grada.com. Jo, čekaj, stani, stani me gomilujete. Čekaj, stani, stani me gomilujete. Dobro, evo me ovde, pretim tu. Pretim tu, pretim tamo, pretim vamo, pretim gore, pretim dole. Ovde pretim. Ovo će da želi još to poteza, pa dobro, eto. Ima pravo čovjek da igra, ne možda mu oduzmeš pravo da igra, razumiš? A kad nabodem SF6 će da bude takni me takni, polako se primakni, nižno dodirni, djavoli! A srce sam ovako. Tako je prijatelju moji, neće tebi deki ništa. Tu i pojedem ovog, i pojedem ovog, i pojedem celu tablu, brati. Ja ne znam čemu se ovaj nada, brati. Deki mene zove profesionalni, pa dobro šta ti kažem, pojedem i ovog, brati. Ma pojedem i ovog. Čekaj, prodaj mi što zemljak. Nemojte reklamirati na mom kanalu, molim vas, radit će metla. Znači, još jednom ponavljam, nemojte reklamirati na mom kanalu, radit će metla. Znači, još jednom ponavljam, nemojte reklamirati na mom kanalu, ako ja ne dozvolim, naravno. Vidi ovo, brate mene. Čekaj, pojedem ovog. Mojdu trojice, idi mi lojca. Šak ti je, prijatelju? E tako, e tu sam te čekao, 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 e tu sam te čekao. Tu sam te čekao, zemljače, tu sam te čekao, zemljače, sad ti igra, zemljače, dođi kod Dekija da učimo završnice, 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 dođi kod Dekija na čas da učimo završnice, eto. Pala mi je, brate. Pala mi je, brate. Good game, good game, good game, sir. Pala mi je, brate. Da li je moguće da mi je pala, brate? Ajmo još jednu partiju i to je to. Taman, 2 sata streamajte. Nemojte mi zameriti. Hvala puno svima za sve i na svemu, eti. Šta radim ljudima? Ovo je strašno, brate. Ovo je strašno, brate. Au, brate, svi ide. Pade, brate. Pade, brate, mili. Kako pade, eti. Ja ne znam. Ja ne mogu da izvučem 2-3 poteza. Oni igraju ljudi po 200-300 poteza na 2 sekunde, eti. Nisam te razumeo, Aršam 735, znači lepo sam za mene, nemojte reklamirati na mom kanalu ako ja ne dozvolim, recite meni pa ću ja da dozvolim, nije problem, ja ću da uradim, dobro, nema nikog, ok, sad možemo malo da pričamo i to je to, nemojte mi zameriti, znači sad možemo malo da pričamo i to je to, čekaj stani, sad možemo malo da pričamo i to je to, igrali smo na chess.com, partije na 3 minuta, malo šala, zezanje, druženje i tako dalje, i tako dalje, čekaj stani da vidimo. Mnogo lepih je bilo, a što sam izgubio, a što sam dobio, uvek good game, sir, i to je to. Pođi koliko smo igrali, koliko je to partija, sunce ti poljubim, koliko je to partija, čekaj, s ovim sam počeo, s ovim, dobro, s ovim sam počeo.
Dobro, good game se, gde si Veljanov, good game, good game. Kako si, šta radiš, si dobro? Čekaj, stani, neko mi je nešto napisao. Hvala ti puno za ljučno prijateljstvo, dobro. Tere, vozi dalje, čekaj, stani, da izađemo odavde. Izađi na 5 minuta, pruži ruku onom što luta. Ej, evo me, moji stari drugovi, ej, evo me, pivo! I tako dalje. Nadam se da ste dobro, zemljače, ej, zemljače za volanom, samo teraj, 22 partije, dosta, dosta, dosta smo igrali, baš dosta. Kako se zovem? Čekaj, stani, se prepakujem, kako ide zemljače moji? Uvek dobro, malo sam promukao, ali uvek dobro, pazi, kod mene, hvala Bogu, uvek dobro, idi, idi, dok si mlad, dok imaš, nije ti nešto išlo danas, pa dobro, šta radiš, zeni, znači, znaš, imaš nekad gore, dole, ali sve u svemu, mnogo lepih je bilo, pazi, mnogo lepih je bilo, što se kaže, ali dobro, što kaže, treba vozi dalje, eti, da, ima dana, bit će dobro, eti, ali dobro, ima dana, treba si da trljaš više ruke, da, to si upravo, eti, to si upravo, treba sam možda više da protrljam ruke, to si možda i upravo, pazi da ti kažem, treba sam više da protrljam ruke, znaš, ovako, više puta, da se sva energija sjuri, ali dobro, nema veze, znaš kako se kaže, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom, pa nemojte, pa dobro, eti, gde si, quick, krenu 64, kako si, što radiš, pa dobro, eti, to neću da ulazim, da li neko koristi ili ne koristi, to je njihov problem, naravno neću da uradim analizu partije, pa ću da vidim gde sam pogrešio, šta sam pogrešio, gde sam imao bolje, i to je to, eti, opušteno, sve super, čekaj, stani, žedan sam, čekaj, stani, žedan sam, vidimo se, deki, baj, svako dobro, veliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hvala ti puno za sve i na svemu, čuvaj se, pivo! Hvala, ljudi, jeste tu, vidim 43 ljudi na streamu, hvala vam puno svima za sve i na svemu, kako ćeš trajite, slobodno napišite, da se šalimo, družimo, upoznamo, šta ima novo, Herceg Novi, Novi Sad, Novi Beograd, Novi Zeland i tako dalje, Nova Pazova i tako dalje. Nema ništa, nismo se odavno čuli, Veljanov, nismo se čuli, zemljače, hoće da se čujemo, alo zemljače, gde si zemljače? Kad ću doći na 2700? Možda nekad, možda nikad. Teško je, baš je teško. Milan 0-0-0-20, teško, vrlo teško. Svi igraju, svi rade, svi analiziraju, naš, teško je. Plus streamujem, plus objašnjavam, plus analiziram, naš, teško je, baš teško. Da dođeš do ovog rejtinga je teško, plus da držiš te rejtinge je teško, a da preskočiš, pa dobro, probat ćemo, naravno, tu smo, nadam se, probat ćemo i to je to. Ali teško je, baš teško. Kao što si vidio, naš, igram i analiziram i pričam, baš onako, i taj rejting da držiš, ili da dođeš do većeg rejtinga, baš teško. Svi igraju, brate, naš, nije lako, baš nije lako. Igraju, zemljače, i treba da igraš. Biće zemljače, mi samo tere vozi. Naravno, radi, radi, radi. Svaki dan, po ceo dan. Samo rad, da, samo rad. Hvala ljudi, šta se dešava, ste tu? Da li ima nekog, sunce li vam poljevim? 43 ljudi na streamu, ovoliko dugo nije bilo ljudi na streamu. Kako se zove? Niko neće sa mnom da priča. Volim, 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 volim žene, ali malo manje. Siniša Petrović, ja sad mogu da ti napišem ko je, ko se seća 90-ih, oni da, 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 samo da, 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 razumijem, mi te volimo, da, pa naravno, to smo se složili. Odavde se počinje, hvala vam puno svima za sve i na svemu. Siniša Petrović, hvala ti puno na informaciji, hvala ti puno na objašnjenju. Odavde se počinje, brati. Pivo! Čekaj, stani kad smo već kod piva, čekaj, stani kad smo već kod piva. A čime se ladite? Pa jesi air conditioned, jeli, pa čime se ladite? U Novom Sadu, u Novom Sadu, koji ti je najbolji NFS? Zanimljivo, Carbon, Run, Most Wanted, Hit, Rivals, svako je lep na svoj način, ugrilo se pivo, zemljač, znači svaki NFS je dobar na svoj način, znači priča za sebe, jednostavno priča za sebe i to je to. Ne mogu da kažem, izvini, neki je dobar, neki je loš. Znači, svaki Nitro Speed koji izađe, neki li bolje gajba piva ili partija NFS-a? O, čekaj, stani, čekaj, stani, moram da razmislim. Kaže, da li je bolje gajba piva ili partija NFS-a? Čekaj, stani, moram da razmislim. Čekaj, stani, samo da pitam. Čekaj, stani, moram da pitam babu, sunce ti poljubim. Moram da pitam babu, eti. Moram da pitam babu, izvini, moram da pitam bakutu. Upravo si, ko da pitam koji ti je, pa da, brati. Znači, veruj mi,
svaki Need for Speed je jednostavno priča za sebe, automobili, podešavanje, priča, drži, prži, gore, dole, staza, automobili, znači sve za sebe, znači sve posebno. Da, znači sve je, da kažeš, spakovano, zemljače, ovo se zove montaža i onda kad igraš, demontiraš. Čekaj, stani, da ćeš, i tako dalje. Ali obrat, baš super. Kao što je od uvek, koliko imaš staža u NFS-a? Mnogo. Pa mislim da ipak više voliš kad radi metla za ove engineere. Da, mislim da je šah, devojke šah i da kažeš Need for Speed, da kažeš ovako, na istoj, što se kaže, ovako, znači, na istoj. Znači, devojke, šah i Need for Speed, tu ne mogu da kažem, koliko staža imaš u NFS? Pa 20 godina, brate. Da, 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 kako se zove, a ne, pivo ne volim, pivo pijem samo vodu, ne pijem alkohol, izvini, to se šalim zezam, pa mogu da se šalim zezam. Kaže, jesi ti osuđivan nekada? Pa rekao, jesam, kada? U Need for Speedu, više puta, zbog brze vožnje. Ćote! Čak i stani, gde ćeš i tako dalje, eti. Dobro, baš super, kao što je uvek bio stream opušten, šala, zezanje, druženje, tako što će uvek, nikada, nikada nisam koristio pivo. Malo meda ujutro uzmem da se skupe dušmani, znaš, i onda rakijom ih odnesem i to je sve što se kaže što koristim od alkohola. Od puno piva se dobija stomak. Quick Rain 64, to će upravo, ne znam, ja to ne koristim i ne znam. Znači, kao što sam rekao, malo meda ujutru i malo rakije i to je to, ništa više od toga, eti. Da, šljiva, dunja, kajsija, šta ima i to je to, brate. Nije bitno. Laka noć, Zeki, još jedan lep stream. Hvala ti puno, Pekilas, na podršci, hvala ti puno svemu. Svako dobro, pivo, čuvaj se, laka noć. Dobro, drugari, s ovom možemo da popričamo malo ili polako, što se kaže, da motam kablove. Vidi tamo da li mi je, hvala ti, hvala za sve, sutra s tobom neću biti, odnosi me živo dalje, te volim, imaš šta mogu. Pakuj kofere, dobro, pakujemo. Molim vas, vidite da li je C5 Break, naš drugar, kako se zove online, ili kako se zove Scared Lion, da li su online da im uradimo raid, što se kaže. Dobri su drugari, molim vas, zapratite ih na Twitchu, na YouTubeu, na Twitchu, Chess, Donja Crta Lion, Scared Lion 94, Jako Neon, GM Nestor, Chess, C5 Break, na Twitchu, Laufer na YouTubeu. Svako dobro im želim. Bile zanimljive večeras kao i uvek. Hvala puno, znači, trudim se, borim se i da vas i zasmijem i naravno da vas i naučim nekim pozicijama, šta, gde, kako i tako dalje i tako dalje. Hvala ljudi, možete samo da pogledate da li je neko od ovih naših, da kažemo, likova online da udarim raid, ako nije problem. Da li je C5 Break ili Scared Lion 94, koji je od njih dvojice online? Da udarimo čoveku raid, što se kaže, čisto mala. C5 je live, super. Ništa. Sad ćemo da udarimo našem drugaru, daj mu da račistimo jednu svakda, jesli ti sada FM ili doktor šah? Da, postao sam fide majster. Da, postao sam fide majster. Da, postao sam, druže moj, fide majster. Postao sam fide majster. Da, postao sam fide majster. Samo čekam da, kako se zove, da upišem titolu, da platim taksu 110, 115, 120 euro, već koliko je, da platim, da mi upišu i ćao zdravo, brati. Znači, ćao zdravo, znači, znaš, i onda nadam se kroz igru, kroz, da kažeš sve, da ću ostvariti san, da postanem internet, ali niko te ne može da te oduzme titolu doktor. Da, to si upravo, sada si FM i doktor šaha. Pazi, ali niko ne može ti oduzme titulu doktor, to ne može da oduzme. To sam Veljanov, druže moj, više puta objasnio, pokazao, dokazao, nemojte mi zameriti, 1600 kustor klipova sam izbacio, to retko ko je izbacio u šahovskom svetu, retko ko je, da kažemo, za 8 meseci rada, ja se izvinjavam, izbacio 1600 kustor klipova za 8 meseci, retko ko u šahu, onda vam sve govori, brate, onda ti sve govori, pazi. Da, do neba ti hvala, zemljače. Odavde, do neba hvala svima za sve i na svemu. Odavde, do neba vam hvala svima i na svemu. Nadam se, ako vas budemo pozno uživo, da sedemo, popijemo sok, pivo, i tako dalje, i tako dalje. Da, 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 znači, to smo se složili. Ali dobro, tek sam počeo, još uvijek što kaže, zagrevam. Još malo ringlu našom okrećem. Kad dođe ringla na dvojku, to je već biće bar 2000 klipova. Kad dođeš u Makedoniju, dolazim, brate. Dolazim. Znači, probat ću, gde god budem mogao, kad god budem mogao da dođem i to je to, eto.
dogovoreno, naravno, hvala ti puno, a srce samo ovako, dimba, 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 naravno je ti, naravno, ništa drugari, svako dobro vam želim, hvala vam puno za sve i na svemu, molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASEVD, ako vam treba trener šaha, pripreme za partiju, slobodno me kontaktirajte na tasevd.net.hotmail.com, da napravimo saradnju, da se družimo, upoznamo, jedna stvar, druga stvar, molim vas, zapratite me na Facebooku, na Instagramu, da napravimo saradnju, i tako dalje, i tako dalje. Čuvajte se, svako da vam dobro želim, pivo, hvala puno!